Und jetzt Fellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Keri, jako da velda! Nema da prska, nema! Jeeeeee! Zorane, Kovaču, govno, masnokoso... Ovo je smislio bukvalno četvrtka prepodne. Znači, kao da nije ništa drugo radio. Ovo je najo... Svaka čapis. Ja sam mislio više nemaš godine, su prošle pune muka. Ja sam mislio da ovaj čovjek više nema potencijala za ovako nešto. Grupa clan ili klan. Grupa clan, klan. Znači, ovo je ja ne reći, koliko ovo je jadno. Mislim, ja znam da on, ja sam počeo već video. Sada ćemo si njihovo kitati disko i motori. Motor hoću mama. Ja sam mislio da smo slušali motor hoću mama. Koja je isto ovakva, ali je ovo gore. Ovo je kao neki Muppet Show. Ovaj pomešan se Mapečo ukrstim se tvojim nekim kreveljenjem onako kada hej kako moguće kako izdo neko ne jako nervira jako nervira klan I njihov glan sve ploču cijelo album je na temu motora oni su tada otkrili motore I onda kao Suzuki, Kawasaki čekaj samo da vidiš kaže ovako pesmi se zovu motor hoću mama ova pesma se na farmi motora. Na farmi motora, pa da. Jebem ti sve. Kako tako? Disko I motori. Znaš što je farma motora? Onda su Suzuki... Mišeluk, tamo se skupe, to je farma motora. On misli kao ima jedno mesto gde oni vrlo često se nađu I onda svi dođu I onda koliko možda razvije. Da si rekao, sam cepao, brate, Kawasaki na Mišeluk, da se konačno ekipa. Ješi konačno vozio, brate, pričaj mi kako to izgleda. Kraj sezone motora. Suzuki 750 GTA. Čovek u zlatnom Hubertusu. Da. Što je Hubertus? Verovatno je kod delo. Hubertus, nije to moja, da mislim, to ono moto delo. To sam ja ovdje. Onda magistrala, reminiscencija I bijeg u dvoje. Znači, ja nemam reći... Ne, sve je motor. Kako moguće? Ali viš koliko to sve jadne? Jako su jadne, pa da. Kako su jadne, to su karikature članova grupe. I to zašto za PGP? Baš zvuči kao neki Sarajevo disk ili kao Suzi. Baš kao neko šest... PGP bio jako donos. A zna da je bio jadan PGP. Čisto sranje. Pogotovo što je bend iz Zagreba. Da. To je kao neki funk, Dixi. Ima I disko, ima I hard rocka. Svih sranje. Sve sranje, to trenutku što je moglo. Ako je bilo dobro, onda su to na sranje način izveli. Svaki čas. Grupa Klan, Zoli, ono, Crko Dabog. Ma ne, baš je ono pucenje u glavić. Čekaj, nekom teško ko meni bilo da vam sluša. Prvoboru. Ha! Zoli, kako? Zoli, kako? To je jedno mesto za odmar. Da, bih se za odmar. Ja moram navežiti svojim dvotak džmautom. Zoli, smežura na pacansku mudu crkni u potpisu vladanka. Niste, ne možeš, Zoli, ovo čak I prije. Dobro jutro, drugari. Kako vam bre ovo prije, što s vama nije u redu? Dobro jutro, momčadio. Kad ne se struja, Zoli, jedi govno. Ako si zagrebački motorač iz 80-ih, ovo onda si znao za ovog. Orkestar, radio, televizija, novi sad na gitarijadi u mužlji, otprilike. U poslednjem filmu Harry Potter iz Budimira Trajkovića, on izrasta u Nikolu Selakovića. Band Nedoklan. Kaže, oprostite, jel na ovoj frekvenciji su izvesni mlađe I Daško? Daleko bilo kad sam vas posljednji put čuo, mada glasovi su mi poznati. Kako vam je ova muzika? Muzika nam je dobra da se razmrdamo. Na pravoj ste frekvenciji. Tako je, to je ta frekvencija. Na pravoj ste frekvenciji. To je ono naše s početka. Zoli obio vatikanske muzičke aktive, arhive, orgulje kao pozdi na vruć veter, majstori, obio ne, ovo je... Jugoslovenski je miris. Ovo je više indeks muzikorum prohibitorum, tajna vatikanska biblioteka, najgore sranje od muzike. Ovo je definitivno ta bezbrižnost 80-ih, kraj 70-ih, početak 80-ih, osjeća se u svakom jadnom Krud je dobro rekao. Muzika je Toša Čerupa Špilića. Jeste. Cela pesme. Znaš što? Kako neću znači? To je I Pera Detlić. Da, Dera Petlić. Da, to je automatski Čerupa Špilića. A šta je Pera Petlić? Pera Petlić I čokoladic. Da, jako bila svatsko. Odvratno. Iste, mislim, čak Pera Petlić I Cica Maca su bile iste. Nisu bile iste. Imali su drugi, omot I bilo drugi ukus. Ali da jebeš sad ti kaže razliku, ne znam što. Se Pera Petlić još uvijek proizvodi, Cica Maca se proizvodi izgleda užasno. Mislim da Pera Petlić. A ne, vratimo Peru Petlića. Mislim, sorry, ne znam. Cica Maca je krem
flame tabla oko nekog nečeg žubelog unutra. Dovolje ne znam šta. Ali pa nešto kao Petlić, Bondi unutra. Pera Petlića mislim ima suvog rođe. Jeste. Jel jeste? Ja mislim da jeste. Da, Pera Petlića sam zapravo najviše valao tih pionirovih užasa. Kad pogledaš dok je god postala da. U Jugoslaviji, kad je postala zapadna konditorska industrija, či Kraš, Zvečevo, čak I Kandit, ovo sve iz Srbije bilo baš teški. Šta? Kandit je bio isti koji je ovo Nije, boje je bio. Mater, jeste. Mađo, to je ta pena unutra. Kandit je bio kraljevstvo, nije bilo gadno, pene. Kao, vidi, A u ovaj od srbijanske industrije reći zato što je to ruska škola, srbijanska industrija je ruska škola, razumiješ? Pa to je to je ono tu bili, tu je jaka, tu je jaka ova aljonka, tu je jaka korovka. Ti ukusi. Teško, nisi nisu 48 razišli sa sovjetskom konditorskom industrijom. Brate, ono što smo neko mogu se morati da kupiš. Najgore đubre, pionir bio baš đubre, čovjek. Pionir nije proizvodio ništa lepo sem jedanog srca. Prvo izveo galeb je proizvodio, jebi ga. Da, neki bio galeb, neki neko pokušao da mi predstavi galeb kao nešto Dobro, ja ga ne predstavim kao nešto jako dobro. Mislim, meni je Banat bolji od svih tih kolada. Banat je bio bolji. Bolj, a Banat je bio potpuni underground. Banat je bio Beograd disk među... A, da, ne znam kad, kad je Banat pravljen. Dalje pravljen kad smo I bili klinci. Kako nije. Da, da. Koji su bili, ono, a bili su jako malo... To je Vršac, je li tako? Banat je, ja mislim, iz... Ko je to? No, ko, gde je ta kompanija? Gde su oni pravi? Ja ne poslali paket, ja zaboravio. Sveći sam poslali paket. On je veliki banat, 300 grama je jebote ozbiljna strana čokolada. Samo što je dizajn taj mega, ono socko. Ja volim, to je to. Banat isto svi slanjan. Ja mislim da je sad je svi slanjan. Sad je svi slanjan. A sad je svi slanjan, nije bio svi slanjan. Da, da, da li su oni ugasili brend, to ne znam. Ali da, banat je... Gde je ugasili? Svi slanjan bre proizvodi banat. Ko ugasio brend? Nije, nije, nije. Znaš koji su šit slatkiši bili iz Ravanica? O, dobro, to nema njim priča. Ravanica, to meni se kosa. Majko, to je meni kosa. To je meni u period 1990. Ja Ravanica ne znam napred. Isto postoji, ma to je Ravanica bila se kupi od uvek. Ravanica fabrika pa nije, sa SFRJ. Nije bila u kod mene česta. A je, biga. Naravno da nije. Da je bila, to, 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 slatkiš. Ravanica najviše bila kikinska ova da se kupuje kad smo kupovali kekse, sve su bili banini. Iz kikine, ba, e, Banini je bio dobar, pa proizvodjer se kiša uvek. Banini je imao dobre, zato što Albanini, sorry, služi, Albanini. Albanini je bio zavisilo je gde ekipa tehnologa odlazi da krade fazone. Da. I to je to. Da. Moja drugarica tehnologa u Banini kaže da ima, ima kaže da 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 je lako zadovoljna je ovaj nivom I proizvodnji I sa. Koliko ne bre, ne oni dobri. Da donese ono o specije od crvenom slavu kad nam donese. Ja sam najviše volio, znači koji se najviše Banini vole. Oni čarovi, oni su bili zatvoreni unutra da, bilo. Da, ali šta med onaj unutra med I lešnici ili orez. Da, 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 to je bio kako se zvao. To su bili slatki oblaci. Čarobnjaci ili neki. Prejedna imena su im bila. Imena su bili tamni vragolani. Imena su teške Runka Sato Đubre, da, to je Banini Đubre. Da, da, onda da. Je ovaj, kako se zove, ali ovi neki čarobnjaci, slatki poljubci, oblaci, to su tako bilo sramotno. Ne, ne, sramotno. Sramotno ti bilo ko jelo u pikniku. Znaš, onda kad dođe konobar, šta ću ti ja mu pokažem, ne izgovorim. Da, neću ti izgovorim. Neću da kažem nagu. Stucikine, bucikine. Da, prncikine, brcika, da, to neću da, kažem, da, ne, ne može. Pa na, ako ne daš način. A on voli da ponovi. A, kačipersko gledalce, šupičku materinu. Kačipersko, da mi sviću odsuđen kući. Ako še vam kažete jedno ime, ovo vaše sranje na glas, sve kući neću platiti. Ne, kad izgovoriš se od početka do kraja cijela meni, pročitaš što je pesma Frajli. Banat iz Vršca, rane, pesma, rane 70. fabrika. Pesma od Frajli, razumeš, je cijela ono piknik. Vigvam pa sto praznih mesta. Vigvam je najgori. Stvari ne, ja moram da kažem. Vigvam isto, Vigvam je pionir. Znaš ko je gora od Vigvam pionir? Znaš ko je bila gora od Vigvama? Galija. Formula, ne. Galija, bre, super čokolada. Galija je uvijek ima puno. Galija je okej, okay, čokolada, punjena rumom. Čokolada, je čokolada punjena rumom. Da, Galija je bila dobra u stvari. Galija nije loša, mislim da je jedina Galija koja nije loša. Bila Galija. Kad smo, sad smo se, kako se ovo poklopilo, u navedenom, vidio se učer plakat, u navedenom, ovaj, kako se zove, pikniku svira Galija. Samo mi si odeš da jedeš I još jedeš tu prcikinu, brnciku, a Neša Galija ti peva pored, pičku, ma, to je baš ono smrtna presuda, ono, baš kazna. Dobro jutro. Ko nije jeo Sarabon? Nije to vaša fora. Ej, Sarabon. Ko nije jeo Sarabon? Sarabon je bila, nije Sarabon meni bila vaša čokolada. A onako, ima, da što je Sarabon? Imala je reklamu. Sarabon je bio teški plagijati. Pladi, ta, Sarabon. Da, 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 Sarabon. Da. Ovaj, oni su bili plagijati. Oni su pravili tops, što je bio jadnija verzija Jaffa Keksa, da se razumije. Pa su pravili oni... Evo Vučka. Ja bih ga meni znači. To, to ih je, ukus je bio loši, ja, naravno. Ukus je kao si ovaj fake. To je... Sadašnji ovaj... Ne znam kako li... To je agrokomercija, mislim. Ja mislim da su agrokomercija. Ne znam kako, kako u socijalizmu išao taj merger, corporate merger. Pa da li ne, se ono, da li se jedno državno preduzeće spajalo s drugim državnim preduzećem? Koja je bila najkvalitetnija čokolada? U Kraš, sve Kraš je bilo najkvalitetnije. Koja, koja, da kažeš čokolada, sad kao od čokolada je najbolja. A bili su Kraš, Kraš imala onu, ali sam ja, onu sa lešnicima, ali imala I grožđice, ja tu nisam zbolio zbog grožđice. Kraš je bio najbolji u ovom Da,
i najskuplje su bile. Znači ništa nije bilo kao kraš, to su bili klasa za sebe i sećaš se da kraš imao svoju svoj kao bombon, bombonijera, onaj deo u progresu. Ja, Žotinsko carstvo isto kraš, kraš da. U Žotinsko carstvo meni bila najlepša čokolada kad sam bio klinac. Bilo je dobri krašovi tabli od njih od 100 150 g. Nego yes, fore, fore što je ovaj 20 g velika slešnikom kla kraš je bila mama, da. Znaš kako bi od uvek su dobri bili slatkiši sa soko štark, da se razumemo. Yes, bili su klasa. Sok štark su bili klasa. Najlepša želja je bila dobra čokolada. Najlepša želja, da. Ali je, ali je ovaj, u progresu, ako se sećaš, je bila u progresu i u ugledu su bile dole da je ona kao... A ko je pravio one draže? Ko je pravio draže? Kraš, kraš. Draže i su mi bio ali sećaš se baš te to... Kandirana naranđa i sama čokolada. Znači, u, u samoposluga delovima si imao brendiranu kraš bombonjeru sekciju. Da. I onda dođeš tamo i prodaju sve kraš stvari na merenje. Da, I to je tamo da, bilo. Da, da, pa kupiš one drže sa, sa grožđicama, sa lešnikom, pa prazne, gde su vole prazne, samo čokolada dobri kukuli. Ne znam se da pa bilo. To sa ovim, sa kandiranom pomoranđom. Kandiranom pomoranđom je bilo najlepše. Da, da. Znači, taj, taj, taj moment, to, to i sad ne mogu stati. A, mi smo je zvali čobanini jer im je bio vjetni kvantitet od kvaliteta. Oralne čarobnice i čarobnjaci, banat iz svršca. Prvo lijepu čokoladu mi je kupio tate u Austriji. Pera Petlić pena za vađenje zuba u stragove lešnika. Cicamaca isto to, samo stragovima su ovog rođe i kao rum. E, cicamaca vuče na rum. Tako proizvode se dalje Pera Petlić i cicamaca, nisam probao, deca se ne žale. Mm-hmm. Dobro. Pena je unutra, ta neka pena, ne znam kako se to pravi, ali stvarno izgleda ko pur pena ono, u njima, oko, a oko čokolade je sumnjivo kvaliteta. Mislim, ta neka krem, krem tabla. Kakao krem tabla, da. Večeras Retos Football Federation sportski pozdrav. Sve prvaci ovaj, Petrikinog balona. Večeras obavezno slušajte sportski pozdrav. Gosti u velikani futbolske misli kao što su Strika i Strahinja. Opa. O, znači 0-21 jež izdavaštvo vam pričaju o futbolu. Ja bolji provod za večeras ne mogu da... Ako nemate seks, ovo vam je sledeće najbolje. Ma da, ma kakav seks. Preskočite seks, slušajte ovo. Dobro jutro. Mislim... Ponedeljak je, mi smo se odmorili pa, i mogli smo još. Ali je stvarno bilo lepo. Dobro jutro. Oasis. Oasis. Jeste, ove, the importance of being idle. U 7 sati i 18 minuta. Kako volim to kad su oni tjeli da budu, a to su stvari cijele karijere tjeli da budu ovaj, polovi velerovi. Naravno. Nas su u vrtiću u Sarajevu vodili u fabriku slatkiša Zoru Bifri Sarabod. Nikad neće zaboraviti te ogromne mase čokolade i bombona, ali jesu bili za klasu niži. Nas u pionirsku Suboticu su vas negde vodili dali. Velika greška što smo dozvolili Hrvatima da se preko kraša izdvoje iznad ostalih i da umisli da su posebni. A to stvarno, ja bih svako ne bi na Balkan Info bila tako je. Bilo bi, da, da, da. Ja sam siguran da bi na Balkan Info išla emisija gde ono, neki probisvet, ono, švercer udbaški iz 70, neka budala zaludna matora, kreće da sere o svojim teorijima, kreće da pobaca teoriju o tome o, kan, o konditorskom nejedinstvu Jugoslavije. Ne, nego, koje je dovelo i do rata. Ne, nego to se zove, nećemo napraviti dobre slatkiše kao što pravi kraš, nego ćemo da ojebemo te vaše i da vas, da vas pustimo na naš nivo. To je, to, to, to je mozak. Ove, tati, to, koji, koji, ja, ja. Kroji takve poruke. Tačno znači. Mogu da zamislim emisiju Milomira Marića na ovu temu. Da, da. To je ono četiri budale. Da, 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 matore, o tome. Ja. Znači neki, znaš što mi je bilo odvrtno da sad kad se rekao četiri matore budale, kada ovaj, ona neka žena... Svaka njegova emisija tako izgleda. Naravno, ovaj, ti četiri pandure četiri, i debelci i dva neka... Toga su sve tako neki ono... Pitaš se, znaš, kad ih slušaš, tako pitaš se, su li zapravo bili i točak? Pošto deluju kao da nisu ni to bili, nego kao neki matori mitomani, ono, ložovčina, kafanski, ono. Ali, ovaj, sjetim se, prošle nekad kad sam gledao, on je neki snimak na nekoj ruskoj televiziji što je bio neko me posle preneo na neko ono uvlačenje Putin ne, njihove novije emisije da, da, da. Nešto kao Putin sedi i prima tako neke ono neke njegove uvlakače da mu tako da mu titraju jaja. Ja, prima šenje. Ne, bila neka žena, neka neka tako zla, neka Tatjana Lenard, kako se kaže, zla julovska baba kakvih ima u Srbiji i Rusiji na lopate. Kao neka, poštovani predsjedniče, onda ga ustane, pa onda, on je kao nešto Putinovo, to Putin i Vučić imaju to zajedničko, to tako neka, da, kao, ne, da, da, molim, šta? Znaš, kao, ajde, kao to saslušat ćeš, kao, a to njegovo kao, ja sam samo čovjek, a nisi, nego si ne čovjek, nego da, si čudovišta. Ne, robot, robot, skoro, onda, mislim da je čeg robot kog u njemu. Ja sam sada bila u Srbiji, ne znam što su to prikazivali, ja sam sada bila u Srbiji, sedela sam sa, slušaj, onda ovaj izraz, izraz od kog mi se povratilo, sa sedim glavama iz Srpske akademije nauka i umetnosti. Meni to bukvalno sinonim za zlo. Da, da, da. Sede glave sanu. Sanu da, da, da. To mi sede glave sanu, to mi ono SGS upropaštivači generacija, ono jednostavno ono zli dedaci. To. Zli dedaci. To su zli dedaci. I onda kao, molili su da vas ako mogu da vas poljubim u njihovo ime. On kao, a nećemo se kao ljubiti, kao nemo, ali kao razumem, znaš, kao, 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 kao
ne trebaju ti klice materih deda, hvala. Bilo su prijedno da se nasti goli pištelj da ona izvuče zube plastične da, i da mu krne žizičinu da ga pola sata žvali. E, ovako su oni zamolili ovako su oni Srbije, zamolili. Ali neka Ruskinja, ne Srbije. Zamolili se da vas poljubim u njihovo ime. Ona. Divno, divno. Ja gledam to i pomislim kao... Taj mračni sastan. A što ne uđu svega, to je na nekom rusofilskom, sa nekog rusofilskog YouTube kanala preno rusofilski ovaj, troll Twitter nalog. Mm. I onda kažem sebi, jebate, Bog te jebo, ovo je njima propaganda. Ovo nije izvadio neprijatelj da prikažu koliko su oni jadni. Ovo oni sami o sebi prikazuju. I onda pomisliš kao, jebo, to su dva različite sveta. Znači, tržište kome je namenjen ovo kao dobar primjer propagande je tržište mentola I tu ne možeš ništa. Te ljude samo možeš kao zarazu, ono, kontejnovati ih u nešto, zatvoriti, izolovati I ne dati da deluju na svijetu. Pošto su to, to nisu ono... Ja, da, ali, ali veri mi, podizanje životnog standarda menja to jako. Znam, to je sve. To je metod koji ne možemo priuštiti se. Pa ne možemo. Znaš, za sada kao, ne. Tipa, dok je šok terapija, dok je ono zavojna ranu. Bukvalno te ljude samo zatvoriti u teglu. I ono upravo što se što mi se dešava, to sam ja sad najbolje vidio prilikom prelaska ove mađarske granice u pokušaju da odemo u Peštu za vikend. Bio Pešta. Pa što u pokušaju, uspeo si. Ja sam uspeo, nisam uspeo. Pa ne, uspeo sam I bilo je predivno u Pešti, to sve, ali odlazak dole. Ali krvavo. Ali krvavo, znači ono taj to ja imam utisak kad se ono kad se Vučić I Orban nađu da oni prvo se dogovaraju kako da otežaju ljudima da što manje odu u Mađarsku, znači da bude što teže, što neprijatnije odlazak u Mađarsku, jer ona kao eto ne znamo da je pa praznik. Znate da je praznik otvorite još tri trake fucking, pošto imate opičite zeleno svetlo I stavite još tri strelasta krsta da brže uđemo u logo znači pošto likovi koji su radili dok smo odlazili ma ja sam pogledao, znači te sam pogledao jer moguće, znači svi mađarski svuda je izgledalo ne, uopšte te ne gledaju u oči kad je ništa, nema kontakta očima znači da. Ništa, nego prema tebi se odnose kao da si došao da ćeš sad ući iz zabodnikave žice Šta da, znači, učit ćeš iza bodljikave žice. Šta znaš, šta će? Majke mi, koje su strali ste krste? Me, sve izgleda, znaš, toliko mi je bilo neprijatno. Gledam, čekaj bre, jebate, pa je li moguće ovo? Ide pa malo ja sam, pare ti ostavimo. Pa nije, nego idem stvarno, idem da spucam pare tamo I jedva čekam da ih potrošim. Ono čak, ponosam I karticu, neću ni pretvarati u forinte, nego ću spalaćati sve karticom, što je verovali, ne, je moguće. I ovi kako se zove... Ti si ovi, novo tome. Pa to meni je to sve novo. I ja ovi kako se zove, rekao, ja sam uvijek čovjek kako bi uvijek bio. Idem da zamenim forinte. Odnosno čovjek bez keša. Ono čovjek bez keša. Čovjek s kešom je uglavnom zapravo čovjek bez keša. Čovjek bez keša, da. E, pa onda je rekao, e, sad sam se lepo idem s karticom, nego taj moment ponižavanja tri sata na granici, a sve, pazi, sve to, ajde, nego, kad prelaziš ono, kao, cigarete, rakija. Je li ovo u flaši rakija? Jeste, sipo sam. Svi nosimo rakija. 5 litara rakije u ono prolom flaši. Šta misliš da radim s njom? Sipo sam sad, ono, idem da prodajem mađarskim alkosima u ispred kiškom Feleć Haza. Jebote, kao... Ne, znaš šta njima? Oni gledaju da zaustavi bilo kako šverc, ali... Šta je šverc pa kao da ti neđu litru rakije, to smiješ da nosiš? Cigare ne smiješ da nosiš. Dva bokse. Pa, da, ali pitaju, znaš, gledaju, kuca okolo, zavlači se ispod auta, zavlačiš se ispod kangua s dvoje dece I ženom da vidiš jel šta je li ispod, vozimo ono milovi kontingent gliser prepun cigara. Šta ko je migrant ispod cigara? Tako, ajde, te tri sata, portak je bio glatak, naboli smo ono trenutak glatak, mislim, sati 15 smo bili, ali to je u odnosu na ono 6-7 sati koliko su ljudi čekali, ovo je ovo jezivo, nije nego cijelom kontom. Ne, koji kažu, oni se dogovaraju da sjebu osjećaj odlaska čoveka. Otvoren je novi granični prelaz od 6.15 do 6.30. A zašto ste ga koji imaju otvorili? Prvo, znaš, kad čuješ neko otvorio novi granični prelaz, znaš da neko uložio u to da granice bude. Da neće skoro ne sklone. To prvo znaš. A drugo, onda kao po otvorenju, znaš da su otvorili nešto što će da bude zatvoreno, kao I kad vidiš kao novi tržni, novi, ne znam, otvorio se novi Lidl, 12 kasa. Šta me boli dupe 12 kasa kad će raditi 3 u najboljem slučaju? Ako vidite ono se obu Srba na ono na ovome. Na ono Lidl, pa što ćete troje. Čekanje je. Ne, kao li, znaš, zašto? Da li si ikada bio u prodavnici koji radi sve kase koje postoje? Pa to ne postoji. Ne, to ne postoji. A znam, to znači da bi radnicima bilo dobro. Ne može sve. Da, ajde radnicima. Ne može. Da ih uneme dovoljno, da ih uneme dovoljno I da svako ima ljudski deo posla. Ali da li što mi je lepo bilo Pešti, znači za 2 sata mi je opralo ceo taj užas granice. Za 2 sata si se oporavio, 3 sata granice. Pa da, da sam se oporavio I ono, znaš, kao
kao kad izađeš u Peštu, znaš da sve to pričali smo hiljadu puta koliko je predivan grad I koliko volim sve to naše ono da, je. Da, ti voliš Peštu više od Beča. Više volim, što jebi ga. Možda čak I sr... ne znam zašto. Ne znam da objasnim tako. To, ali možda što sam gledao bolje koncerte u Pešti pa mi zato osećam. Pa da, Beč nisi nikad bio koncert. Pa nisam, da. Da. Tako da to meni ono ovaj vezujem ono moguće da zato nije ni važno. Meni Beč kasnije je došao u život, jebi ga, al sam na dokad. Prelep je Beč. Forešto mi je Pešta meni bila jedina inostranstvo celo moje odrastanje. I onda smo drugari ja išli samo tamo, znaš, kao, I onda znaš je ko svoj džep, jebi ga, a forešto ono... Ali je, znaš šta vidiš? Vidiš razvitak odnosu na naš vidiš. Ja pamtim Peštu. Ako ideš jednom godišnjem, ja pamtim Peštu kad su se skupljali oko Renault 4 da vide auto. Razumiješ, ja pamtim, da. Znaš, kad je to bilo 80-ih, kad je to bilo... Ja sam prvi put u Peštu išao. Jebi ga. Ja sam zapravo išao, najluđi što ja sam u Mađarsku, išao nekoliko puta dok nisam dovolgo pešte. Išao Segedin, išao te Kiškun, Feleć, Hazan. Pa da, ali si se kod roditelji kupe, nešto. To nešto, da. A onda sam u pešte sam odišao prvi put sam, kao tipa kad sam imao 15 godina. I od tad sam išao stalno jebno, pešte sam bio više nego u Bešta gradu. Pešta je prelepa, nego ću ti kažem, taj moment ti vidiš koliko je, znaš, gde je otišao, gde je zapad, gde je svet otišao, znaš, ono, kako izgleda život, koliko je zapravo ono sve urbanije, koliko je, znaš, ono, vidiš po tome... Šta je taj rapidni primjer, ono kao, znaš... Vidiš mislim... po tome da imaš šest koreanskih restorana jedan do drugog, razumiješ? Vidiš da imaš ono, ono, za levoruke indice restoran, vidiš da imaš, znaš, po ponudi ti vidiš da je ono... Pešta je taj opominjući primjer, ono šta se može ako se malo potruši. Mislim, ako se malo potruši, I oni su se umorali od progresa, pa malo su ono otišli u dođevola u zadnjih, jel znamo da im sedi isti ovaj, autokratan celu čelu države I da im se desničarski sentiment uglavio u glave, nažalost, ali ipak, znaš, kao oni su imali, they had a good run, oni su, Aj, oni su se... Da, da, ali ima I tradicije, mislim, hiljiv godina. Ima, sad, naravno, sve znaš, to tako. Sve to kao njihove, njihove kult, sve, sve intištva na naše, kult Svetog Save, znaš, ono, I sve to, znaš, kao svi... Sve, to, da, svako ima svoj mental look, da, sve da, ima svoje, pravo je kre, da se ali, kreći, da bude kreti. Znaš, nego, nego samo je ono, samo je, ovaj, znaš, hiljiv godina razvitka plus što eto bili su najgorem gonim ih ja ih pamtim iz perioda kad je I, to bilo ono kad je Hiruz gazio I to je stvarno bilo ono teško da je... ali ono znaš kao 30 godina koliko sad znam, kako gledam taj grad, gledam ga svake dve, tri godine. Znači, konstantan progres. Znači, vidim taj konstantni progres toga, ono, tu, tu lepotu života I radost I života nešto, pazi, na ulicama. Oni su živi u burazerskoj zemlji, živi u zemlji gde je ono borban sa porodicom. Je, ali jebi ga, razlika između našeg burazerluka I njihovog, što znaš kao, Razlika je dale, Prate, u tome. Zelena je. Zelena je zelena I može da se, I ne diše se smog. Eto. Smog se sve, ne smog. Smog znači, se ne diše. Radi se o tome da je ono, znaš, tamo kad odeš, ono, indeks zatrovanosti vazduha je 6, a kod nas je 147. Mađo, I onda, Novi Sad je u zadnjih 20 godina izgubio nešto 12% svog zelena. Znaš, šta je to? Znaš, je spao na... To znaš, je bio najzeleniji gradova Jugoslavije. Nema ništa. Sad je ono da... Da, ali smo sveći tu u Beograd da bude još gori. Da, da, ti ima teže. Da, da, da. Pešta, je pora, Pešta je podigla procenat zelene površine od 90. Pa da, pa da. A bila je zelena, pazi, ono su, u socijalizmu je, znaš, ono kao bilo, bilo, bilo teške industrije, ne u Pešti, ali ono kao naš jednostavno, oni su od tada išli napred. Kod nas je sve, ali sve, sve, sve gore nego za vreme socijalizma. Sve. Da. Gore živimo, gore standard. Ne možemo, mi, ne možemo, mi nikad nećemo dostići sebe iz 80. Nećemo. Znači, mi ne možemo dostignemo sebe iz 89. Ništa. Pazi, Slovenija je prošle godine dostigla sebe iz 89. Oni su ono rampant. Oni su ono, naš, što neko reče, ovaj, panter kod Apatina došao u posetu svom rođaku u ekonomskom tigru. Da, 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 da. Da. Mislim, e, to su, pa to su što se vraćaju u Srbiju jer je bolje, ovih 90.000 pa jedan na njih A, pa kako nije gužba bila u povratku? Koliko ste čekali u povratku? U povratku nije, ali sad je bila kasnije popodne. Mi smo čekali sati 15 minuta. A zašto što više se vraćaju u Srbiju da počne novi život na selu, dolaze znaš, popodne? Znaš šta smo mi uradili? Mi smo bili pametni, pa nismo krenuli posle ručka. Nismo krenuli posle doručka. I to je sva razlika da bi stigli. Pa skratio se lepo, bio lep dan. I sad gledamo, kaj, jebote da nema jebene granice, sad bi osvijel. Uveče lepo. Seo dan I vratio bi se uveče kući. Nego, nego, nego ko ono pizde najgore. Ali šta, onda, ali, to ti, sranju, ali, to ti je, ali šta ćete živjeti bez Svetog Save? Ali mater, meni je, što sam prešao granicu za sat I 15, kod da sam jebo. Razumeš, taj osjećaj mi je bio. A neko da su te jebali. Kako pa da, da, znaš koliko to izgleda. Meni se, meni, kao, jo, mi kako smo prošli, jo, koliko jo, je lepo. Znaš koliko mi je kaže, kao tipa, znaš kao, meni, ono, sestra I Jana mi žive relativno blizu, se Beč nije preko sveta. Ali, brate, jeste preko sveta. I onda onako kad pomisli za zbog Roske. Kad pomisli za zbog Roske, te onda. Roske mi se na jebe maj. Roske mi ne. Roske, ne znam, ali mi bolje Roske da kad ih sednem u kola, u bus, gde će se više patiti. Pazi, sve će napravo bude teško. A da. A ono avion jebeno preskup. Isto je drkanj, treba ti
3 sata, čekaš 3 sata opet. Plus isto drkanje. Al kad pomisliš da ćeš uzmeš avion dok ne imaš da letiš koji do mora, a ono da ovaj kako se vidiš da ga platiš krvavo, ono mislim stvarno avion je jebeno preskup za to. Nije, prosto se kao majmun, ono, i onda mislim ne znam, to naše odbijanje da nam bude bolje. Da. To je i onda svaki put kad ljudima znači kako se niko ne seti to, a ko bre ide uopšte na stranstvo što priča? Ma ne, idu ljudi, pazi, ode bre, ode ljudi pazi, ide na stranstvo što im gluplje. Milomir Marić od kaže. Od svega što, od tog sveta što ide na stranstvo kao pola su i tu ono zadrte budale koje zaborave to kad odu glasaju. Koje zaborave kako su ih jebali na granici zato što žive u bulja zemlji. Ono. Ja to zaborave ili i ono, Ne znam. Tako stvar, to su stvari na koje pomisliš uvek kad kao kažeš, yes. a nešto promenimo u životu politički da bi bilo ne znam šta bolje, ma kako. E, jeste, ali mi je lepe, sad malo pređi mi je lepe. Ali tri dana. Vidi, prvo je prelepo, prvo, tri mlađe, dana. Ja bi našu inicijativu iz neradne srede da prebacim, mislim, neradni petak je najbolji stvar. No, jeste, ali... U kontinuitetu da 4 sat dana rada no, nije, i onda... Nije pet, znači, subota, kad od četvrtka popodne napraviš sebi petak i onda petak, subota, nedelja. To je... Možeš otići u Francusku. Možeš. Jebika, možeš otići bilo gde. Tri dana je dosta da ne ide, čak i odeš. Ako imaš u četvrtak, sad dana, imaš dva dana tako negde, razumeš. Tako je, ako četvrtak možeš da odeš negde, da budeš negde, da onako dva puta negde prespavaš kao čovjek. To znači da si bio. Zapravo tri. Ali tri je ona prava, znaš kao. Da. Tako da preba ovim... ovo kao prilike... A ići ćemo da kod direktora, pa ćemo pitati. A pitat ćemo kod direktora, nego osjećam se kao izmjena trase Beogradskog metroa. Znaš kao, nema ni jednog, ni drugog, ali ja sam malo promenio četvrtu stanicu. Ono, tako mi je prilike. Pravili ste cipele? Ej, te kakve. Ne možeš ih poderati da hoćeš. A ne kao te tvoje Nike. Super su Nike. Super, Nike, a noge mokre i hladne. Alarm sa Mlađom i Daškom. Ali s video kome ona Dara Bubamara se iznenađuje kad vidi afroamerikanca. mislim da afroafrikanac u pitanju. Mislim da vidi, crnac, jeo vidi, jeo crnca. Svaka ti vidi, jeo crnca, svaka ti zašto si došao u našu zemlju. To je klisa forever. Pa jevo te, ne super. Klisa nego satelit, satelit na jači grad. Satelit, satelit. Neka ću se s njim najebaći šta. Nisam klisa, išao na školu, išao u školu na domak klise. Išao u saobraćajnu. A išlo sam već u srednju, je bilo osnovno išla... A faks je ovaj, pevala jednom na faks. Mađarski carinci su već 3-4 godine u svađi s Orbanom rade u nekoj vrsti tihog štrajka. Obaveza im je 3 minuta po vozilu, što nije mnogo, ali jebi ga 100 vozila na prelazu se za čas stvori, ne mrze nas samo ih Liboracko i teraju svoje. Ne znam, ja tu malo vidim i Boga. Me čini da je u posljednje vrijeme, od kada postoji migrantska kriza, da su bukali. Ja bih rekao malo, da su na ovako, godine koje su prošle. Da su veći entuzijesti slali na južnu granicu. No. Da. A što neko reče, da u poruci nemogu da nađem. Od prilike ću isparafrizirati. Kao razumite ih od nove godine Hrvatska ulazi u Schengen pa će tu granicu tu neće moći više da se življavaju pa ostajemo im samo mi. Aha. Da, može biti okruženi Schengen. Da. Sve su to nacizmi malih razlika. Da, nacizmi malih razlika. Mm-hmm. Mlađi iz Kanguje kaže Seretlek, Peštu, Seretlek ovaj grad kao Baja Valik Ninja. Da, Peške dobili ime po tome što su ljudi tamo prvi išli peške. Pa kaže, mene je baba nekoliko puta vodila u Budimpeštu kod rođaka. 80-ih sam bila dete, ali sam mogla da primetim kako su sirotinje bili, a koliko su se nama divili i voljeli jugoslovenski Mađare. Sad nas mrze iz naduše. Ne znam da li više mrze Srbadiju ili Mađari iz Srbije, ali kad čuju vojvođanski naglasak, prave se da ne razumeju. Da. Maštaju od Elvide. A ja došli i kažem, ljudi, ja sam mađarska pička koji vi, pustite me. Da. Zato i voliš više, ti si ipak mađarska, a ne austrijska pička. Nego, da, pričaju to mi isto drugar, kaže, oni su u fazonu isto taj kao fazon, u isto vrijeme, nacionalistička ekipa isto, u isto vrijeme fazon, velika mađarska, Delvidek i ono, a kao ako da. Može bez ovih, pošto smatraju ih kao, znaš, od mađareni mađarima, kao pravi ste se pokvarili tamo da. Tu, družujući se s drugim narodom. Ne znam, brate, ja sam odrastao sa mađarskim jezikom, u okolini. Ništa ga nisam naučio. Što ga nisam naučio,
zato što živi u Jugoslaviji, pa bilo bolenje, koja se najbolje drugari, pazi, babina najbolje drugarica, komšinica Marija, njih dvoje, pa ja sam išao. Išao na mađarski, to se zvalo u osnovnoj školi, dopuski jezik na životne sredine. Da, jezik što se sećam. Ja sam upisao na mađarski, išli smo na 4 časa u biblioteku i više nijedno. Ja na jedan čas. To je nešto, bilo neko zadovoljavanje forme. Ja se sećam to, koliko to bilo. To je bila šansa da mi postavimo normalni. Da. To je bilo. Ali meni je neki učao, e, kao išliš na mađarski. Pa naravno. Kao to ti je super. Pa pazi, da je moja baba bila normalna da me je naučila, razumiješ, u mladosti, a nije. Baba. A mogla. Koja baba govori, pa čao te okeva. Zna mađarski, ubijala mađarski. Da priča? Da priča, da, da, da. Je. A nije mađarica, a razvaljivala mađarski. Znam ja još primjera da ljudi koji da, nisu mađari znaju mađarske. I ovi kao se zove, pa dobro, mislim, nje i one se ima najbolje... Nije to bilo tako redko. Najbolje drugarice iz grade, ove, tetka Marija mađarice, njih dve su samo šibale to. Nako, moj najbolji drugar u detinjstvu Čongor, ove, ja sam mađarski slušao svaki dan, mislim, nije mi to sad ono... Nisam utio da pola, nisam mogu da pola. Da, isto naš najbolji poriče prijatelje. Ja ne taj osjećaj, mislim, to, znaš... A zato meni mađarski isto jedva da mi je bila kao, znaš, u mađarskoj mi je bila kao što ne mogu da se nateram da mi jebi ga zapadne bivše Jugoslovenske republike bude inostranstvo, ja uvijek imam taj ono... A nisu mi ne mogu, nisu mi inostranstvo. Znaš, odem tamo pa vidim da jesu jebi ga, ali to za ne znam što... U Mađarsku vidim da je inostranstvo. Pa ne, nego odem u Hrvatsku pa vidim da je inostranstvo, zašto mi jadni, ono, razumeš, pa ako ne, zato što nemaš i onda, ali čim to, čim se sklonim, otprilike čim uđem u bilo koji kontakt sa osobom tamo, odmah mi više nije inostranstvo. U Mađarskoj mi je malo više inostranstvo, zato što mi je ostalo ali na neki čudan način, meni isto baš to što ti kažeš ostalo iz kraja 80-ih, početka 90-ih, to kao te zamenjene uloge i dalje mi pravi mind fuck u glavi. Tipo, jeste inostranstvo, jer kad sam bio klinec, znaš šta je najluđe, ja kad sam bio klinec, ja sam, meni je inostranstvo bilo dosta onako nekako daleko. Pa, svi stalno putovali po jebenoj Jugoslaviji. Pa naravno, preći granice je bila velika stvar. Me vodili da vidim celu jebenu Jugoslaviju, od Vardara do Triglava. To je stvarno, ja ne znam nikog ko je toliko obišao Jugoslaviju. Ja ne znam nikog ko je bio u Makedoniji, ono, prema što je Makedonija izašla iz Jugoslavije, ili Kosovo. Oči u kojima rođake. Bio na Kosovu jebote ono 89. Ono, da, ja. I ne znam stvarno niko je to radio. Ono. I onda, a se granicu, na primjer, nismo nigdje išli. Znači, kad su konačno tamo neke 89. A, 90. Kažem, otišli kažem. Malo u Mađarsku. Mađarska je bila sovjetska jebote. I bila jadna. Ali je bila inostranstvo. Pa sam ja to, pa meni je bilo kao wow. Kad si klinec, pa, pamtio si ih po slatkišima. Ide zaista nekako. Meni je Poljska bila socko, jer su mi donali najsocijalnije slatkiše i najsocijalnije automobile. Da, da. Ali, bilo u Rumuniji 90. Ali Mađarsku sam volao jer su imali ovaj bund, ovaj kako se zove Dunavski kamen Dunaj kamen da Dunaj kamen i ovaj kako se zove i drugi mi je bio francuski draže i one su čokoladne kuglice te dve stvari ja su ja sećam ono kak kikirikija u onim šećernim bobicama pa to je Dunavski kamen ne Dunavski kamen je bio baš kao onako kamenčići a ovo su bili oni kao ovo je bilo kikiriki pa se optočeno onako onim nekim kao šećernim gromuljicama na Ja mislim da je to Dunaj. Ne, Dunaj kamen izgleda kao kamen, jebote, izgleda kao kamenčić. A nije koroki bomboni. Ne, koroki. Znači Dunaj kamen su bile baš kao izvodiš izgleda kao šljunak, jebote. Kao šljunak, da. A unutra kikiriki. Nije kikiriki, ne, to su onako neke Dunaj kamen su bile neke bombone koje se tope, onako tvrde bombone koje se tope cele. Od istog sve materijala, sve isto. Nema dva sastojka. Ne znam, zaboravio sam. Moram se podsjetiti. Ispravite grešku svaki dan da naučite nešto mađarskog u emisiji uživo. Evo recimo lekcija broj 1. Šorgare. Ajmo prvo. Akarak Bosni. Ajmo prvo. Akarak Bosni, hoćeš da se jebeš. Ajde da. Ajmo prvo stvari koje se isto kažu kao i kod nas. Četvrtak. Čutvrtok. I da naučimo ove. I šargarepa se kaže šorgarep. Tako da je to već znate dva. Nitva zarva. Nitva zarva. Daj vam ceo moj majdinski. Nitva zarva. Figelem, figelem, tojaš, tej. Da, da. Lofas, šegede. Lofas, onda, čekaj, još znam sigurno što nekih. Zonja, do pičaja. Sa zalama. Pa znam se opsolke. Sa zalama, onda, sa zalama u stvari. Mm-hmm. Onda, čekaj, znam sigurno što nekog jela. Ava, pivo. Meće, kozot. Idem kući, meće, kozot. Kako pivo jebite, sam mislao to sami možda. Pivoš, samo da daš Nije bre, šur. Da, mi da i šufla seleki, to je dajim šaš kisele. Pivo. Kako? Šur. Šur, da, šur. Stavio mi jebate mozik. Kad sam kod piva, popio sam opet, volim onu šapron i ipu. Lepo je, baš je lepa. Pa da, sve je lijepo, mislim, ono. Viz je voda. Viz je voda, air je vazduh, viz je... Vazduh. Čekaj, gdje učin sam. Pa da, znaš, to je šur. Kjerat berat ulazi. Kjerat berat ulazi. Tej. Tej, da, tej. A kjerat bejrat, kjerat bejrat. Kjerat bejrat, kjerat bejrat, znaš sve. Kjerat bejrat. Ti govoriš mađar. Ja sam mađar, bre, čovječ. Ti si mađar, bre, čovječ. Ajmo još mađar, čekaj. Šojt, sir.
Šojt najvažnije. Te, znači, te prehrambenluci i Segedi, to znamo sve. Da, sve. To sve znamo. To stvarno bukvalno. Pikom program znam čovječ. Pikom program znam čovječ. Da, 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 da. Močka, a da, močka, macska. To je mačka. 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 Ja, to mi isto mačka. Mačka se kaže, mačka, mačka, mačko, mačko. Viđa spičvajz. A zeka je njul. Viđa spičvajz. Pitaćem, zeka je njul. Sure, jeste. Dovedite Michelle Wilde u emisiju pa da učimo mađarski. Ja znam se vratili iz Bukurešta. Braća Rumuni nas nisu terali ni da izađemo iz busa. Bajde, već toko mobilarska kuća Čaušesko koja ima 150 prostorija sam doživjela blago orgazmično iskustvo. Gledajući bahaćanje sa zlatnim mozaicima, bazenom, saunom, spa centrom, frizirskim salonom zatvorenom baštom dok se življava nad narodom najstrašnije imajući na umu kako je skončao, e to je ta orgazmička pravda. Da ti si ga samo zamislila u onom štofanom kaputu I, onom, I onoj šubari. Pa kaže, najstrašnije što se nismo potrudili ni da naučimo ni slovenički ni makedonski. Ja znam lofos šegeve na mađarskom. Niste, bre, nismo naučili. Kad sam rekao to drugom mađaru koji ne zna mađarski, umre od smeha. Kaže, njegova da. Baba je govorila lofos šegedbe dušo. Komenski kurac u dupe tebi u dušo. Najbolji su, najbolji mađarski psovka najbolji psovka. Kako ne, kako. Kaže, mi bili u Beču za vikend, vodiču u jednom trenutku, a ovdje je ambasada jedne takozvane države. Što je potrebno da govoriš uopšte za Kosovo? Za Kosovo, aha, aha. Mi smo imali obilazak centra s vodičama, ali su nam za to nudili srpski beč za 15 evra po glavi. Baš mi se gleda srpski beč. Izlazak iz Mehura bolan. Zato smo otišli na pešačku turu za, za bakšiš sa strancima na engleskom I lepo čuli svašta. Da. Evo, da čujete, mađarski Timaro kad kasnije na snimanju, on mi šalje glasovnu poruku da viš kako to zvuči. Čekaj, čuvajde. Binem, zakasan sam. A još je bio I neki sudar ovdje u Novi Sad, pa ne možem, prođem, ali dođem brzo, 10 minuta. Dođem, dođem. Dođem brzo, dođem brzo. A što sam čuo, kako uključenje radio Novi Sad, kako mi lepo bilo. Znači, kako mi bilo lepo sad da sam odlušao. Kada si slušao neko uključenje. Kako bukno, subotom sa vama, ono što, uključuje se Lacika. Lacika se uključuje da kaže, ono, znaš ga, Dani, ne znam čega, ono, Tureš čuše u, u, u kanjiži. Da, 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 da. Ima još jednu sa stiže Laci u Ividek. To je isto dobro. Tako da. I deco, 79. U Bugarskoj na moru. Koji što 79. U Bugarskoj na moru? U dupe te ljubim. Svaka čast. Mi Bugari tada nisu ni imali. Su iz, more su izmislili 89. Ove, u Bugarskoj na moru načička na deca oko naše Grenova 4. Pa, najmanje preplašeni klinja pokazuje mami na naše cigaret žvake u kolima. Ona im da sve. Sestra u šoku na njihovu radost oko jebenih žvaka. Danas nas oni gledaju danas nas oni gledaju iz reda Only US Citizen. Da. Pre mjesec danas sam u redu na aerodromu u Nici, Britanka. Život piše romani, što bi rekao, o, što bi rekao ovaj Milorad iz Ljubav na selski. Znači, da, da. Hoćemo da vidimo mi prošlost malo. Teli salami, zimska salama, ali ne ona u gaćama. Kad smo kod sovjetskog, jer sam gledao film sa slobodne zone, igran dokumentarac o Litvancu koji se 70-ih sa sovjetskog ribarskog broda skočio na palubu US Coast Guarda I tražio azil. O, bok te, kako je mogu, kako, kako bre, kako su sovjetsko ribarsko broda skočili na palubu US Coast Guard, kako pa, to? Možda su ih... U Litvaniji. Pa možda su ih... Gde? A ko zna gde su bili, mislim. Možda Litvanac, ne u Litvaniji. Možda je on Litvanac. Aha, Litvanac je rodio na Čukotki negde. Pa negde, na ono, gde su da, se našli. Da, na gde su mogli se Pa Beringu mori. Pa eto, ne. Tamo gde su, gde ima, koliko je to, 40 km? Neki ruski ribari su se slučajno susreli s ovima, pa se ovi preskočili. Da, to bi bilo ono. Ušto smo se mi iz X-Count K razmirili po ostacima monarhije da lakše prebolimo dan primirja. Ne, meni jako, ali ja sam mišljeno da gledam kako su tužni. Zašto? Kao zašto ideš u Mađarsku? Pitam gledam kako su tužni tu za njih dan kad su izgubili 64 županije. Ja idem tamo, ono, pa išao okolo, zašetam. Ne, oni imaju drugi. Gde su vam županije? Drugi. Alo, ne, oni imaju. Alo, koliko županije vam je ostalo? Ne, oni imaju, naravno. Oni kukaju za... 20. Trijanon 20. Za one Trijanon, da, da. Da, Trijanon je potpisao 19 ili 20. To je, nije to bilo 18. Nije, nije, nije. Pa dobro, ja sam to više ovako za potrebe šale ubacio da to taj datum. Trijanonskim sporazumom. Početkom 80-ih roditelji vodili za letnji raspust u Uru Severne Italije Beč Pešta. Dobila proliv nakon ulaska u Mađarsku sa naoruženim vojnicima I bodljikavom žicom na granici. Mm-hmm. Da, to je još bio divni. I sad to
furaju vojnici. To bilo protiv. Sad furaju vojnici sa kalašnjikovima. Au, da, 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 sad furaju to plus žilet žica stoji opet sam iz drugih razloga. Tad ih je ono tad ih je jebiga Varšavski pakt terao da budu krezeni. Zato je taj osjećaj loš. Kažem ti zato da se dva vojnika, dva vojnika sa sa ono kalašnjikovima u rukama su prošli pored odvratne mađarske granice sa žilet žicom i jezivo. Da, da. Ona bre kod ulaziš u Alcatraz i kog on da ulaziš jezivo. Ali je ovaj brodat znači kao pogreš sa mađarske. Znači bili su imali su od 40 od ajde kažemo pa majde da, da kažemo da su recimo od 56. Dobili žice na granici kad su, kad su pokušali da se izbave iz ruskog zagrljaja e od 56. do 90. su imali to tako su znači, bilo. Onda su se otvorili i kao bili normalni su morali da progresu u jednom trenutku pa vratili žicu da, da, i sad ono kao malo, malo da, ajmo u prošlost ajde dan. 14. novembar, 318. dan godine, do kraja godine imaš 47 dana. Može se reći da je počela zima što se tiče jutarnjih smrza. I jutro s 4 stepena mađu. To s obzirom da 14. novembar nije ničeo. Otpominuo suši ona stvar, metu unutrašnji džep, kopen kalu i došao. Sad se pomešao, sad će staviti kurac na nos. Kao pa, kad budem vraćao, vidjet ću. Šta, se prvo odledi, šta se prvo odledi, to ću staviti na nos. Stavi da budeš kuranjonja. Kuranjonja ću da budem. Da, da, ovaj. Kuranjonja. Ali te kramp, naravno. Ja ne znam da li to kramp. E, pa ne znam da li je kramp ili onaj Sheldon ili neki onaj treći, kako se zvao. Pa mora. Ali kuranjonja jeste kramp bio, mislim. Ma mora biti kramp, bre, to je baš njegov. Pa zato što mi, svi, mi to sve mislimo da kramp, u stvari to više autora bilo, jer to je sve u isto vrijeme onaj Flavio i Flavio Rigonet i ekipa Juro Đuri su to u isto vrijeme preveli, onda je Lom iz Dačka kuće, to je bila prva izdanja. Oni su to sve objavili kao i, i, i Frik braću i, i Jajur, Jajaricu i gospodina prirodnog i Guranjonju i Snoide i Mačka Frica. Najbolji I, ku, i Guzate demonke. Ipak mi je Snoid najbolji. Snoid je kramp sigurno. Snoid je sebe crtao. To je on sebe crtao. Ali za ovo je ostalo nešto, nešto. To je bilo... Sindi ide i Guranjonja njegov crtao. Kupili te, to je Zap Comics. To je bila jedna iz, San Francisco hippie izdavačka kuća koja je izdavala mnogo toga pored kramba. Ali nama to sve ostalo gravi da kramba nije. Sad, kuranjonje možda jeste. Gdje ćeš za najluđu noć? Za najluđu noć ću da ti pravo kajem u, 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 u Viroviticu. E, mogo bi. Jer sam često pevao u Virovitici. Tu ne, i dobro pesma. Prošao. Koja je ta pesma? A, ne, koja je to stvar, ne znam. Virovitica. A Virovitica, nemam pojma. Daj, ja budem sam bezdan. Nisam imao bezdan. U Virovitici. Ja nisam imao bezdan. Ne postoje pritisci. Nemoj kaži se. Nemoj, evo, zvoni nam Olja Balašević na vrata. U Virovitici. Hapsite, ideš u muzej. Amerika je divna predivna. Ideš u muzej Balaševića. Zatvor Balaševića, muže Balašević. Patak zvani Donald Duck. Do kraja godine imamo 47 dana. Gde će za Viroviticu? 1533. Španski osvajači pod komandom Franciska Pizara. Napravili Pizariju, zauzeli grad Cusco. Pre... Predstavnicu carstva Inka na teritoriji današnjeg Perua jeste. U stavnom pričamo o tome kako je to nevjerojatna stvar da je šačica Vucibatina i bandita, ali vrlo hrabrih pokvarenjaka uspevala da porobi se čitava carstva. Vrlo hrabrih i beskrupuloznih. 1770. Škotski istraživač James Bruce otkrio izvorište plavog nila u jezeru Tana u severozapadnoj Etiopiji. Rekao, otkrio Bruce, porasno mu sise, pa moraju što se misli i napravio prvi Bruce. 1847. Švajcarskoj izbio građanski rat snage Švajcarske konfederacije i sedam katoličkih kantona. Okočen krajem istog mjeseca porazom kantona. Kantona. Zato što su, dok su Švajcarci izvedeli svoje švajcarske ove nožiće, dok su odebrali koje oružje će da uzmeće kašik, ko će viljuš, ko će nož, ide brzo i voza, voza tri putnika, kašik, viljuška, nož, pa onda ono, ono treće što niko ne zna, pa je neko otkrio pincetu, onda rekao, pa kako se vraća ljudi, pinceta, pa za da bi pincetu služi? Vratio moraš da stisneš, inače onda uđe samo polovina i tako dalje, za to vreme su katolici ih po ovoj potamanjali. 1851. U ovaj sad je prvi put tiskan roman Moby Dick. Hermana Melvila. Jeste. Jesi volao taj roman ili ga nisi ni čitao uopšte? Čitao on. Jesam. Imao sam... koji album? Prvi. Samo Kralja kokaina i volao sam isto i pustio meni. Malo da mi radim to. A volim to ne. Preto je Funky House Band, pogrešio sam. A ne, ne, ovo je. To je Funky Band. Moby Dick. Pustio meni, brate, prijatelju, ispuni mi je nuže. To je Moby Dick. A čekaj, onda, a uši su... A ta moj ekipa perifernog tipa gledala je ravno nas. To je Moby Dick. A, ne. Evo, to je Funky House Band. House Band je Idemo svi ruke gore. Ne, ti si pobrko prijatelj. Ajde se kladimo. Ajde. Znači, pusti je meni. Malo da, brate, prijatelju. To je Funky House Band. Brate, prijatelju, Moby Dick, prijatelju. Oh, čekaj, brate,
prijatelju Song by Moby Dick. Ali čekaj, a tamo je ekipa perifernog tipa gledala je ravno u nas. Funk House Band je, idemo brže, mrdaju guze. To je bio Ivan Gavrilović, ali bio je ovaj iz Moby Dicka. Naravno. A pa dobro, to mi reci. 1885. Počeo Srpsko-Bugarski rat. Objavom od strane kralja Srbije Milana Brenovića. A čekaj, zar tu nije tuš ni bila ženskinja? Ili je bila? Nije bila ženskinja, Funk House Band su njih trojica. Dobro, ali da li je stalno... Zašto je izašao na Vijelu? Ali stalno bila riba. Da, prvo bila Ana Stanić, pa onda zna, bila... Ma zna, nego te pitam, zato nisu bila dva lika kad pevaju u tom spotu, zato nisu bila dva tipa? Pa dobro, ima on onog lika, onog nekog pa žvandru... Pa pomagača. Ima onog žvandru koji liči... Da, ima pomagača, da. To je nekog, da. Ono isto cover, nekog cover džavu lika. Nekog džibera, onako Željka Šašić, je stoga... Da. Možda čak bio Željko Šašić. E, možda je to bio Željkov, zato sam ja pomešao. Uglavnom, ovi, da. 1889. Mm-hmm. Novinarka Nellie Bly ili Elizabeth Cochrane započinje uspešan pokušaj putovanja oko svijeta za manje od 80 dana. Uspela za kraće 1910. Kapetan Jeremy Lai, tako je, avionom uzletao prvi put u istoriji vazduhoplovstva s palube broda Birmingham u sidrnoj luci Hampton Roads. To je početak te ovaj mornaričke avijacije. Tako je, nosača aviona. Početak Navy pilots. Nosača aviona i to nosača aviona s kojih je moguće izletiti. Navy pilots iz Top Gun. Kako je to? 1918. Čehoslovačka postaje republika. Ste rekao moja miljeno ime, kako se zove mesto u Kaliforniji u kom se nalazi Top Gun Akademija? Kako? Fighter Town. Nemoj bolje. 1922. BBC započinje s radio emitiranjem u Velikoj Britaniji. Mm-hmm. 1969. NASA lansira Apollo 12 drugu misiju na mesec predvođenu ljudskom posadom. Mm-hmm. 1971. Mariner 9 robotizirana svemirska sonda agencije NASA ušla u orbitu Marsa i time postala prva svemirska letjelica u orbiti oko druge planete. 1983. Prva krstareća raketa Sjedinjenih Američkih Država stigle u britansku vazu Guinea Common. Uprkos protestima pacifista. Da, to su bili ono zlatno doba CND-a, ili ti Campaign for Nuclear Disarmament, kampanja za nuklearno razoružavanje, koja je bilo ono, nemojte da razmeštate svoje balističke projektile, nemojte da pravite od naših drugih zemalja koje nisu Amerika, potencijalne mete Sovjetskog saveza. E sad ide, ne sjećam se. Čekaj, samo pre toga bio Lech Walesa, koji je oslobođen, koji je 11 mjeseci zatvora, kod sovjetske granice, 82. pušten, 84. Uhićen Andrija Artuković. Tako, izručen promptno, boga mi. Mm-hmm. Ko njega titula bila u ono bio predsjednik? Ministar unutrašnjih poslova. Prvi panduro je nezavisne države Hrvatske, mislim, ratni zločin. Ratni zločin. Par excellence. Tako, pobegao 48. Naravno, pobegao 48. iz Austrije. Pazi, vlasti SDS su odbijali da ga izruče do 86, mislim sam samo inicijativno vratio. Ne, izručenje. A zašto su da se razvlačili do 86? Ovako, bile, oni su njega uhapšili. Koliko su ti para pobegali, čovječ? Koliko su ti zlati? Pa, ma, znaš koja je bila fora? Bila je fora što su oni imali kao određene sumnje u kao pravosudne sisteme socijalističkih zemalja, ali ovdje su oni kao, i onda su oni za svakog, pošto on je verovatno bio američki građanin, jer u fazonu Amerikanci su američki građanin svetinje. I sad, da bi ga ti lišio američkog državljanstva i poslao drugoj zemlji, pa Amerika uglavnom to ne radi. Mislim, to je veliki... Ja mislim da se čak samo u slučaju odbjeglih nacista to i radi. I da je ona kao bila u fazonu kao okej, ali su bili u fazonu kao ako se dokažete. Da, jer oni kao ti moraš kako god bio moraš da imaš fair trial. I oni su jebi ga, to je kao američki ustav. Možda imaš, ako ga nemaš na teritoriji Sjedinjenih Država, možda ga imaš negdje. Oni su kao se morali uveriti da će imati fair suđenje. Da, da. On je preminuo. On je osuđen, jeste, i preminuo. On je u toku suđenja. Pa on je osuđen, ja mislim na smrtnu kaznu, ali je umro pre njenog izvršenja, umro u bolnici. 1988. Palestinsko nacionalno veće prihvatilo rezoluciju 242 Ujedinjenih nacija i novu političku strategiju koja podrazumijeva priznavanje države Izrael. 89. nacionalni pokret SWAP ubedljivo pobedio u prvim izborima u Namibiji. 91. Nordok Sihanuk, princ, kako se zove, Kambodže, se vratio u Phnom Penh nakon što je 13 godina bio egzila. Mislim da samo se vratio kao građanin, da nije postala monarhija opet Kambodža. Početak boja u Splitskom kanalu protiv JRM. Ne znam što je to. Pa ratu u Primorju.
Michael Jackson započinje s programom odvikavanja tableta protiv bolova na današnji dan 93. Srećan svima koji slave. Da. Ja bih mogao da uzem neke tablete protiv bolova. Znači, kak kreten, toliko sam opet stiskao zube. Moraš izgledati neku gumu, ono boš gumu. Mađu, toliko me boli leva donja vilica. I tačno se sećam da sam, kad sam se probudio šta koli... si sanjao? A ne, za šta sam sanjao, vidim da sam spao da mi je mačor bio ovaj, pored glave, da mi se nabio u facu i da sam tako spao njemu ono za, nabijenu mačora i da mi je ovaj, kako se zove, i da me toliko boli cela ovaj, još od ispod uveta mi počinje bol od ove tu gde mi se spaju vilice. Ti bi spaš ko klada često ti crknem jebo. Mi se da te mogli, razumeš, tebi mogli ovi mačori svašta ti urade dok spavaš. Ne mislim mačori. Znači, ne, ti se ne vidi probudio. Meni je ovo, meni je ustajanje mlađe u, ujutru, to je bukvalni izlazak iz kome. To je, to je, a što nego ja sam brzo operativan, ja nemam, ne, ja se ne vičem. Ali, ali to ja je dubina spavanja, baš dubina spavanja. Ono, da, da, 16 da. Atmosfera. Ono. To je jako dobro, zašto znači, to znači da, da, da se dobro naspavaš. A, ne znam, mlađe, nikog, ja neko, nije mucik, da, ja se tek vikendom naspavam. Znači, ja sve ovo što, da. Ja nadoknađujem ovo, ovo nedelje, jebote, ne mogu. Jebote. Naravno, je okej, okay, samo kažem nekako vikendu, ukoliko nemam ništa, ne mogu sprovodim pred 12, ne mogu. Znači, svaka ti čast. Ono, naš, kad zamračim, odem da spavam. Pol... Čekaj, kad probudiš i neka ti misa uvati u glavu i opet uspeš da zaspiš. Ma ne, ma nisam što ću to, ja upadnem u neke ambicije. Da, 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 da. Ove, da što mi fali mi snaje. Preko nedelje. E, Denis Rodman I Carmen Electra se venčali u Rostalaća za Angelo Lelesu. Los Angeles, još sam čitao Jani, još sam Jani čitao Zoro iz onih čudesnih svetovi Volta Disneya. Kaže da čitam Zoro I onda je ovaj, mi je slatko što svugde piše Los Angeles. Pa si otpevala, Zoro je svanuo, suza je kanuo. Los Angeles svugde piše I kao da, Los Angeles, pošto je dešao 1800 neke, u španskoj Kaliforniji. Španska Kalifornija. Preslatno. Pa onda napad na Afganistan, 2001. Recimo, kad kažeš stare novine iz 50. Godine, ne piše Brazil, nego piše Brazilija. A da, zvala se Brazilija. Brazilija. Zvala se Brazilija. Zvala se Brazilija. Tako, mi smo tako govorili. Bilo je. Ne, da smo mi govorili ili smo govorili Brazilija. Ja mislim da, mislim da je to bilo... Zato što je sad Brazilija naselje kod, kod Beočina Čerevića. Da, ali je, mi smo govorili da, jeste, meni u Atlasu iz 48. No, piše, piše Brazilije, zato ti kažem. Da. Kralj s Vazilem da formalno prihvatio novi ustav 2003. Čestitam se. Centar Soko Banje. Ovde su I Rimljani napravili svoje prvo tursko kupatilo. Alarm od 7 do 10. Od 7 do 10. Lou Reed I Dirty Boulevard sa čuvenog albuma New York. Odlično. Sovjeti su ribarili u Atlantskom okeanu blizu US teritorija, što je ovim smetalo, pa su dva broda se našla na prethodnom dogovornom susretu da predstavnici vlasti ribara pregovaraju. Litvanci iskoristili priliku I preskočio kod njih. Kako dobro, baš dobar moment. Kad već pričate slatkišima u Mađarskoj, jedna reč, a to su dve. Turo Rudi. Turo Rudi. Turo Rudi. Jeste, jeste. Ne znam šta je to. Turo Rudi. Kaže, tako sam ja prošao u Karlovim Varima. Vodič je vodio Turo da pokaže rusku pravoslavnu crkvu u Karlovim Varima. Jebote, koga to boli dupe? Znaš ti koga sam, šta sam ja jeo? Krompir šećer sam kupio, čeče. Jo, kakav, krompir šećer. Kakav flashback. To je bilo jebote, kad sam bio mali, to je bilo se kupi ladno. Na vašarima svim je moguće uvijek bilo. Na vašarima je bilo se kupi u ovim isto, u dnim bombonjerijama jebote. Ja s toga ne sjećam. U onim akvarijom imamo toko ti. Da. To je neki dehidrirani krompir, znaš kako se to pravi? Ja ne znam, ali to je... To je jako lepo. To je neki dehidrirani krompir u sa prašajem. Skropčina. Skropčina teška. To je neka skrob sa skrobom. Na to. Da, da, na kordonu skroba. Skroba. Ne, ja sam jako bio srećen. Taj Čiji mačor dale je bio? Moj mačor je bio. Ja nisam ja kriv što može mačor da mi dovati facu. A možete da mu izlupate mačoram po facu? Meni moj mačor može da dovati facu. On se ne bi probudio. Nisam ja kriv, jednostavno, takav je mačor. Može da mi dovati facu. Nisam teo da, zato što je ponedeljak, pa mi bilo prerano da kažem šta zapravo. On je u njelong, dok je u dubokom snu, možete ga možete raditi šta hoćete. Apsolutno. Ove, nego sam ja jedno drugo sada kažem škrompir šećer, ako neko zna koje je tajni sastojak, kako se pravi, da li se ne škrompir šećer. Ide kod zubara da ti napravi plastičnu navlaku. Boga mi, ja mislim to morati jebati. Mm. Ali pazi, to se meni ne dešava često. Ali kad se desi, za sve pare se desi. Vilica mi otpadne. Ja, ko zna u kom ja to grču budem I tako, koliko to dugo traje. To mora da je, mislim, ne znam. Ove, ti siguran to mač, možda kroz onu rupu se provuče neko drugi, ne, dok ti spavaš. Može samo mačor. Ako mogu dok proturi samo mačora, kažu ljudi gde, tamo, gde prođe mačor, to može I ceo čovjek. Turo Rudi, obožavam. Šta je to je sirna čokoladica, ima nekad u Lindi slična varijanta, tamo u frižderima gde stoje voćni jogurti. Mm.
znam šta je to, to su one Pavlo. Pošto sam sav science fiction koji sam našao, sad mi treba savjet šta da čitam malo od društveno-političke literature. Hteo Žižaka da kupim, ali bojim se da me ne upljuje. Pa kupio Čomskog. Imate neki savjet, može srpski, čomnomski, engleski. Čitaj, brate, sve. Jedno samo stranu. Čitaj, mi sve lepo čitaj. Čitaj Čomskog, pa pročitaš nešto drugčije, pa pročitaš se zoko, pa formiraš svoje mišljenje, ne samo jednu stranu. Čitaj. Tako je, čiti različite strane. I onda vidiš šta ti od najviše odgovara. Pa, no. Što je dobra knjiga? Da je jedna dobra knjiga. Knjiga o tome kako, kako čitati dalje. To je knjiga od Christophera Hitchensa, zove se Letters to the Young Contrarian. Mm-hmm. Ne znam da li to kod nas vrta nije ovaj, prevedeno. Može. Ali to je dobro, dobro, to je ovako, malo poduži pamflet, da kažem, ono. Ili mala knjiga. To, Letters to the Young Contrarian od Hitchensa, to je dobar, dobar, dobar ovaj, učbenik za, za to, kao za, za čitaoce. To, to, to bi preporučio svakom. Mm-hmm. Da, stiskanjem zuba, noći to zove bruksizam, jeste, zove se bruksizam. Ja sam stari bruksist iz bruksističke partije Jugoslavije. Nisi ti čudno, ne, nemoš ti bez veze cipala sa Bruksom. Vrate. Mlađe, znaš kome ćemo danas da idemo na rođendan? Daj ne. Vilimu trećem, kralju Škota, engleski, irski, nešto nam ne greju, mogu ti reći. I sad kad sam otvorio prozor da malo uđe vazduha, ušlo je mnogo ladno. Da, 1719, ne može potrošiti bez sir, da nas dvojica ovdje dok pričamo potrošimo vazduh za 10 minuta. Pa možemo otvoriti. 1719, rođen Leopold Mozart, austrijski skladatelj. Ko je Leopold Mozart? A, Leopold Mozart, to je, to je ne. Koje godine? 1719. Mogu bi biti. Nije. Leopold Mozart. Leopold. Sorry. Leopold, Leopold. Mogu bi biti. Jel Mozart iz muzičke familije? Jeste, jeste, jeste. Jest. Da, da. Mogu bi čale biti, zato znaš zbog čega. Mogu bi, jer je on... Jer je Mozart zapravo bio dijete na dvoru Marije Terezije, tako da ovaj bi mogu 1719. Biti njegov čale. 1760. Marija Terezija 1740. 1780. Fulton, Fulton napravio, Fulton nešto parobrod. Šta je Fulton napravio? Fulton mislim da jeste. Ja, Fulton jest, nešto s parom, je vidio parobrod. Parobrod, aha. Ko, na, na, ovi, prvi komercijalno uspješni parobrod. E, to, to, to. To. Mm. 1776. Rođen Henri de Trochet, francuski psiholog. 1779. Rođen Adam Gottlieb Oehlenschlager, danski pjesnik. Schlager, po njemu se Schlager, po njemu se Schlager je pevao. Charles Lyell, britanski geolog. August Weber, Šenoa. Žoko Bebe. 1838. August Šenoa, hrvatski književnik. Što volite od Šenoa? Ja mu se uvijek rado vraćam. Što volite čitati? Od Šenoa najviše volim čitati njegove pripovetke. Pisac, meni se vidi što je on pjesnik, kritičar i pisac podlistak. Podlistak. Nikad list, nije sam podlistak. Znači. Podlistak. 1840. Claude Monet, francuski slikar. Mm-hmm. Claude Monet, koji, ne za koliko se nije? Manet, Monet. Za koliko smo rekli da bio jako nije? Manet, Monet, za Toulouse-Lautrec. Toulouse-Lautrec. 1852. Je rođen Alfred Lichtwerk, nemački pedagog umjetnosti. 1874. Johann Schober, austrijski politik. Čekaj, Toulouse-Lautrec je nešto izlomio nogi i ruk, je bio mali. Nešto, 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 katastrofa, da. Leo Bakeland, ili Bakeland, mislim da je Bakeland, prepošto je Belgijanac na engles. Johan Schober, političar. Joe Harald Rivera. Uvijek pomenimo dobru scenu iz filma Turneja. Da, on je... Joe Harald, molim. Musliman neki. To je ulica u Beogradu u kojoj živim, kako to je dobro. To kaže, malo je to nategnuto, pošto je ulica Nehruova samo, bez Joe Harlala. Da. Indijski državnik, dobro fora, dobro u službi fazone. U službi fazone. Indijski državnik, prvi premijer nezavisne Indije. Mm-hmm. Frederick Benting, naučnik, Aaron Copland, skladatelj te dirigent 1900. Znaš li Zvonimira Miloša? Ne znam, Zvonimira Miloša. Ali verovali ne, Zvonimir Miloš, iako ti zvuči kao što zvuči, zapravo hrvatski organizator otpora protiv fašizma. Meni zvoni mi Miloš, to je kad hoćeš da izađeš napolje, a Miloš te zvoni dole na, na interfon. Mm. I zvoni mi Miloš, moram sići. Koji, Ljubo? John Henry Barbie, gitarist i pjevač, Louise Brooks, američka glumica, Astrid Lindgren. Švedska književnica i scenarijskinja, najpoznatija po knjizi Pippi Longstrump. Ili ti Pipi duga čarapa. Ti znaš da su kad smo kod dobrih švedskih knjiga, ovaj, Branka Novela super ovog Kapecani Findusa, jako su dobre sve, to možeš uzeti za, za, za ovaj, Janu, ona će jako voleti. Preslatko, jako su dobre sve knjige. Koliko god uzmeš Pecani Findusa, mačak i njegov deda, gazda, jako, znaš kakav crtež? Crtež
prepun detalja, čovjek to. Ludak je pisao i crtao je, znači, znaš kako su, neš verovati, toliko detalja na jednom crtu, što nikad u životu nisam vidio. Ja volim te, tipa kod, znaš kako izgleda, tvoja radionica od ono, od Petsona, znaš kako izgleda na njegova radionica. Nađi klještene s igrati. Ne možeš ništa da nađeš. Da, kao nađi čekić, pa onda super. Čovjek sedi, taj pisac je genijalac, bukvalno, bukvalno genijalac. Ne, imaš ovdje kopiš na srpskom, sve je izašlo. Znači, sva izdanja su izašlo. Švedska je to tamo. Švedska, da. Presmišljeno. A si ti vidio kako su tamo gdje su napravili Ikea u ovoj... Si naručio nekada nešto iz Ikea? Sam naručio. Si vidio odakle ti stiže? Pa stiže iz Poljske. Ne, iz ulice Astrid Lindgren. Ne znam. Da, iz ulice Astrid Lindgren u Beogradu. Meni stigli iz Poljske. William Steig, crtači povijek dečji knjige, Joseph McCarthy, američki politički kreten, 1909. Butros Gali. Čovjek našeg detista. Marta Tilton, pjevačica, pa Lisa Otto, soprano. Koje godine govoriš? 1919. Dobro, dobro, ja sam Butros Gali Gali, znači čovjek koga smo upoznali, nažalost, kad smo imamo katastrofa našeg života. Ko je bio pre njega? Perez de Kulja. Bravo! Horst Janssen, Edward White, 1937. Zekerija Džezić. Zekerija Džezić. Sevdalija. Sevdalija od Kokija. Jim Cantalupo, šef McDonald'sa, 1943. Cantalupo, pa napravio McDonald's. 43. Peter Norton. Poznat. Peter Norton? Što je napravio Nortonov antivirus. Ja rekao Peter Norton. Peter Norton. Charles III. Peter Norton je nešto drugo. A 48. je rođen Charles Prince, gdje vidiš njegove srođe? Kralje engleske. Tako je, pa 53. Dominique de Villepin, Francus. Što ne mogu da vjerujem kralje engleske, kako čudno znači. Da, kralje engleske. King of England, ne Queen of England, znači King of England. Suleman Halilović, 55. bosansko-herceški futbaler. Condoleezza Rice, rođena današnja, pa rođena Marija Šerifović, 84. Edita Gurnjak, poljska muzičarka. Borna Ćorić, tenisar, 96. Umrli je današnji dan. Justinijen. Ćorna Borić. Justinijen izgleda kao Frida Kahlo, jebote, ali gadan, u pičku materiju, gledaj ga. Justinijen 565. Ima se, baš je stvarno, ono, kao Frida Kahlo autoportret. Pa onda Aleksandar Nevski, 1263. Ma Milan Kujundžić je Berda. Aleksandar Nevski je bio ruski car, je li tako? Da. Ili knez, ne knez. Knez. A on je svetac. Aleksandar Nevski je svetac u ruskoj crkvi. Verovatno je u srpskoj koja je podrepak ruske. Sveti Nikola Tavelić. Giovanni della Casa, italijanski pjesnik, umro 1556. Na današnji dan umro je Gottfried Leibniz, pa Jean Paul, ili Jean Paul, ili John Paul, pa je onda Hegel, majko mila Hegela, kad vidimo ono, ovaj portret njegov, jebote, kakav je jeziv. On izgleda kao neki Werner Herzog, koji... Werner Herzog koji je traper, koji je zarađio toga što hvata životinje. Umro portugalski kralj Miguel, Booker T. Washington, izumitelj i pisac. Umro Saki, britanski pisac, Saki Tumi. Umrla Izabela Brazilska, 21. Čenem, tako ima Milana Kujundžića, Berdara, 1823. I Manuel de Falla, španski kompozitor i pijanista. A da li znaš da je 2011. umro Marijan Kosić, hrvatski motociklistički as? Da li ti znaš da su danas, na današnji dan, grobnika, Sveti Kozma i Damjan. Danas Sveti Kozma i Damjan. Oni su The Vrats. The Vrats. Američani izmislili Patreon. Nema potrebe da nam se zahvaljujete. Daško i Mlađa. Vaši plaćenici. Big Star, Alex Chilton, September Girl. Što je ovo dobra stvar bila. Da. Lijepa pesma. Stvarno je Bog. Sve od Big Stara što možete naći. Vrdo iznad Luke, početak rata, lokalni pjanac na sahrani pita da li je pop musliman da ga zakolje. Maturi. Pa zamisli ovo. Pitao za popa. Znači taj stepen skrnavluka i glupost da, i pijanstva pa i zla. Zlo. I zla. I znači ko je, koliko je to pol, koliko je to... To je ono čovječe. A ti stvarno kad bi pustio te ludake koji su toliko zatrovani, kad bi ih pustio bez tog nadzora, takvo kao tipa da neko da im neko ne, da im ta neka ta pravila po kojima ih je izludeo, taj bi sigurno to pusti. Da li je pop mus, da li je pravoslavni pop kod njih? Da, slučajno možda. To je. Pa da. Jebo. Kaka beda i užas rata. Znači, isplivaju najgora govna. Najgora govna. Počne se rat, počne se pitaju najgori idioti. Ništa u prirodi nije tako nepogrešivo kao to da kao
to to isplivavanje šljama u, u gadnim ono situacije. Ono jebote kao ono što vodove nađe put. Tu nikad neću zaboraviti to 99. kad je bilo znači ono kad su krenuli da isplivavaju idioti, znači samo samo oni što ćute, inače su potpuni kreteni, pa kao u okupaciji u 26 slika, razumeš ono. Oni što hrane golubove, samo prvi izvadi nož. Znate da kad ukucate Mozart na srpskom Google prvo izađe kladionica. Pa naravno. O, jebem ti život. Šta će izaći? Fulton je Seinfeld ubio komedijom kad je hteo da ga raspoloži dok je ležao u bolnici. Skapirao sam zašto su mlađi maltretirani na granici. Zato što Dača nije ispravio slušateljsku poruku u kojoj Ferenca lista zovu Ferencom listom. A? Francom listom. Francom listom. Opet to Dača te bude išao, ne ja, pošto je Dača nije ispravio. Ferenca lista zovu Francom listom. Mm-hmm. Dobro, dobro. Molim vas da se uvijek kad se kaže Butos, Butos Gali, kaže njegovo ime kod indeksovca. Da, mutro smali. Jutro smije mali. Jutro smali. Jutro smije mali. meni ipak najbolji popuši pa kašlje. Danas je futoj je sušio kašlje. Footox Glory. Danas je Footox Glory. Evo, testiram prečišćivač vazduha u radnoj sobi u kojoj pušim i mogu reći da radi posao. Dim mnogo kraće ostaje u sobi, manje smrdim kad završim posao. Kapiram da onda malo očisti regularan vazduh. Inače, kad sam zapalio, prvi put pored urećaja mislio sam da će da poleti koliko poče brzo da vrti, a zagađenje je odmah otišlo na černobilskih 3,6. Da, da. Dobro, dobro. Mladine. Are you ready for some hitmet? Kako ne? Are you ready for some man? Ajmo. Znači, na koju ćemo melodiju? Jeste još drži melodiju? Ne, možemo preći na obično. Možda preći na obično? Pa ne, moram. Još pe. Ajde, ću još peti. Meni se još pe. Ja bi da pevam još malo. Ajmo tu, to je jadno. A sećaš strofe kako? A ne znam kako je strofe. Ja se sećam strofe, još zamenimo. Na, ovej, ajde ti. Na Paliću je dva stepena. Da. Sobor se nalazi na tri. Novi Sad na četiri. Zrenjanin je na šest, Kinkina je na četiri, Banetski Karlovac na sedam, a Loznica na pet stepeni. Sremska Mitrovica 3 Valjevo je na 4 Beograd samo 8 Kragujevac 8 Smederevska Palanka 4 Veliko Gradište 8 pa kak kratak on je, bi se ja tebi uvek ostim refren ti budeš car ti meni pa ajde sad imaš još celu jednu ja bi na crni vrh još malo jer je Negotin samo jedan četiri. I do Zlatibora mi je stalo Sjenica 1 ja bi u Požegu na 3 Kraljevo je 3 stepeni Kopaonik je na 6 Kumš Kuršumlija 3 čekaj, ili on to peva se? A mene guraju u rat užas i strahota ako mi polomi vrat ako mi polomi niš ta kratka je linija života ta jadnost treba to je ta. Čekaj, ali to nije ista pesma to je sve isto to je ista pesma a koja je ona pesma gde on koji on peva sa znaš na nju kopalovnik je na šest ti si moja kuršumlija I mališ pod nogama U kom je sedam sad stepeni Vitru grad Leskovac Sinoj zaječar U kom je četiri stepena A Dimitrograd cela dva Vranje je na dva Alarm Šta je bilo, brazo? Pa to boli je, Mateo. Alarm sa Mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Otvaramo novine, dale ja, drugi sat, sat. Srednja škola za svedoke saradnike. To mislim moramo. Da otvorilo se bukvalno jedno novo tržište čitavo. Mora. Znači, svi su svedoci saradnici. Ja mislim da čak u samoj kriminalnoj organizaciji već se pojavilo mesto svedok saradnik. Znači, ono, to ja je lik. Bojim, ja se bojim da vidim iskusni krimosi. Svako šta god uradi može da postane. Iskusni krimosi koji su dugo već u igri, što bi se reklo. Ja mislim da oni već znaju kad se pojavi na veliko čiga šta će biti. Ko će da propeva? Ko je taster?
ko je sterda, pizda, pizda propevala. Ko je znači drukara je? Drukara je. E, svi je bila eksplozija u Istanbulu, sam, šestoro jezio. Mrtvih. Mm, Mig je došao, vratio se dan ranije, čovječ. U poteri za crnim pankerom. Poteri za crnim pankerom se nastavio. Je, kolega, koje je vaše mišljenje? Ja mi za to lupetanje, mi za da ne bi uopšte. A, ja mislim da ono što na snimcima bilo da to nije bio Crni panter, sigurno. Što ima kao snimci? A, ne, ima snimci, nisu ne, uvodili. Znači, ima kao onaj iz hotela Junaković kada ona je neko slika, ali to je, mislim, meni se čini da to obična crna mačka. Mačka. Tamo mi se čini da obična crna mačka, i sad oni su nešto onom infra kamerom nekom, ono, prvih, snimili prvih, neku prvih, veću. Prvi dan sam mislio da je moguće da je nekom džiberu pobego tamo nekom krimosu. Ono. Pa vidi. Znaš, krimos je volio da imaju panter, da, majmuni. Ali se radi o tome da šta god je mlad, onda je mladunče u pitanju. Mislim, mladama, mladi, ovi, mladi panker. Da, mladi panter. Inače u pitanju je bi trebalo bude leopard, ja, a ne jaguar kojeg sam stavio. Smijete čovječe, kako, sad, da, li to, da li to nešto ima, već ti sigurno to nisi bio u Pešti. Da. All the rage ovog ovaj, kako se zove, vikenda su bili uhapšeni vračarci. E, ali uhapšeni, tako da. Nekako ja, mislim, režimski, da. Imam utisak da jednostavno se i to tržište već zasitilo. Tržište ovih surovih ubica tentatlija. Da. Znaš, nekako, dobro, ja mi ne gledamo Pink i RTS pa ceo dan, pa ne možemo, znaš, da uđemo u taj fazon, ali nekako mi se čini da je, ovaj, da i to, brzo su potrošili ovaj tentat, jebate, znaš, baš je nekako bio brzo, ovaj, ne znam, novi tipa, šta smo še imali za vikend, evo, sad setim, sam za ovaj vikend stvarno se trudio da malo odmori mozak, ali... Ovaj kad sad prelistam novine, setit ću se tačno svih gluposti. Da, da, da. Sjeti se kako mi je dobro počeo produženi vikend. Što sam imao, otišao sam, imao sam neki voucher za hamam. Mhm. Imao sam ono otišao na ovaj on ceo komplet hamam plus masaža. Mm-hmm. I na kao krenuo, pošto je dosta ranije se to završilo, bilo negdje tek tipa 9:45 kad sam završio, 10 možda bilo. I kao krenem kući i ponovo radi crni ovan. Rekao, sad ću crni ovan i uđem unutra. A ste volim crni ovan, jer se unutra ne puši, razumiješ? To je kafana gde si napad, da. Puši, a kafana je, unutra nema dima. I ušao unutra i kao, šta ću popim? I pitam me kao, što ješ da popiš? I ja kao, jebote, što mi se sad pije posle ovog svega, mi se pije neko ceđeno voće. I onda sam tako ono skontao da bio sam u najzdravijem izlasku svih vremena. Što si pio limunadu? Ne, nego mi je pravio neke isceđe. Prvo mi je cedio limun i naranđu, a onda mi je posle napravio neki smuti od banane. Najzdraviji izlazak svih vremena. Što najluđe, ostao sam da jedno pola jedan u kafani. I ništa od alkofona. Ostao sam u pola jedan u kafani i bio ceđeno voće. Znači, to se nikom nikad nije desilo. Pu jebate, kako se usprav. Nekome, kako bi uspio da istrpiše prijatelja? Najzdraviji, nije nikog tako sedali nas, bilo troje ljudi u kafani. Nije nikog bilo, pa onda okej. Okay. Tako sedimo, pričamo, znaš, ono kao... Izmislili smo punk tabloid, to će biti smešno. Punk tabloid. Kao, ovaj, tabloid. Kao svet, ali za punk scenu. A, kao, da. Kao skandali na sceni, kako, recimo, ko se vre, ko, znaš, tako, vesti iz punk scene, ali tračevi. Kao oni punkerski, ovi, što već, što postoje i kako mu je ime, što gdje stalno, ovi, gde stalno čitamo dobre naslove. A ne, a to su to parodije, to je Hard Times. Pa mislim, tako bi bio, pa naš bi bio pravi Hard Times. Pa da, ovo da bude kao, ovo više da bude kao sveti skandal, ali vezan za punk scenu, kao razumiješ, preglupo. Ostanite uz nas, bit će nekih tema, bit će Pantera, šta da vam kaže, Panter. Alarm. Svakom radnog jutra od 7 do 10, sa Mlađim i Daškom. Alarm. Jebi ga, čisto si pereš se, što bi rekao. Šta je ovilom? Čaruga. Slušali smo, naravno, Dinosaur Junior i Feel the Pain. E, Dinosaur, jeste, a pre toga smo slušali Soundgarden. Da, neko je napisao kako Chris Cornell ima najbolji, jeste, on jeste jedan najboljih vokala. Meni je žao što je taj njegov bend tako sranje, ali kako se zove, sam čovjek ne da peva, nego peva, već nekaj smo slušali, meni je taj grunge, užasan, ali da peva. Ne znam svi do blog, ja sam stavio blog s početka. Volao bi da ga čujemo u nekom boljem bendu, recimo. Ja sam napravio blog iz početka 90. Na 92. 95. je blog bio svaka čast. Da nije, kad smo kod te muzike koja je bila moderna tih godina, da nije Filu Anselmu pobegla pantera. Ić, sam ćeš izaći da hoćeš. No, i na mađarskoj televiziji su pokazali snimak odbeglog pantera. Jeste odbegli panter. Odbegli panter je prešao granicu Mađarske i Srbije. Dakle, vratio se sa ekonomskim tigrom zajedno da se dogovore šta će da rade. Prešao jeste, to jeste bio panter, to što se vidjelo, ali ovo što su snimali kod nas, to je no, barem ovo iz Banja Junaković što sam video. Hero Will Spa. Da, Hero Will Spa, to nije ovaj bio, to je bila neka velika mačka crna. Ali ovi, ovo što je kao kamera za noćno ove osmatranje snimila, jeste neka vrsta velike mačke. Sad može biti bilo šta. Ima tamo divlji mačaka. Pa dobro, ali ovo nije dalo, ovo je veće.
Ne rise, a? Ne rise. Pa nema tu riseva. Znaš, to je prva stvar I ris drugačije izgleda. Znaš, može se vidi I po načinu hoda. Samo da kažem, ljudi kače stalno jaguara. Znaš, kao crnog pantera predstavlja stave sliku jaguara I onda je dole tekst. Mislim, jaguar je veći opasniji I snažniji od leoparda mladunčeta, to sam tada kažem. Ne govorim da nije I ovo je opasno. Šta je više jaguar, ovaj crni panter, to je stvari leopard, ili tako? Ne, crni leopard. Panter može biti jaguar ili leopard, u ovom slučaju ja mislim da je leopard. Da, koji je crn, to nije posljedna vrsta, to je samo leopard sa crnom, da, sa, da, velikom, da. Sa velikim flekama. Ne, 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 vide se njemu. Sa flekama koje nemaju kraja. Pa njemu se malo, ne, to je ovaj... Vide mu se ispod, crna, da, crna panteru se vidi. Ja znači, čekaj, svaka treća u prirodi oni bude tek crna. Onaj neki, ima onaj neki što mu se ne vidi. Leopard dosta teško bude, pantera, redko bude. Pantera, leopardis. Leopard dosta redko bude crn, ali ovaj crnog bude. Teško... Crni panter je najčešće crni jaguar, da. Mada ima I crni kaže, teško ćeš čuti kod nego drugom jednom, što možda u Ramonsima. da ga čujem ovih dana. Nego, ovaj, šta sam ti teo reći, imao sam sa nekim mlađu da ti kažem, sve baš pravo. Kad I Rowdy, posljednji Ramonsa umne, napravi svoju verziju Ramonsa. Ono. Nije, nije, Ramonsa nema, otkad nema. Su, nema, ima Marka Ramonsa. Ramonsa su završili. Kome peva Andrew WK. Ne, ne, znači, Ramonsi su završili kad su završili. Oni nisu završili od smrti. Skoro. Oni su se raspali svi za života, pa poumirali. Potom. Tako je. Znači, umo prvo Tommy, pa Joey, pa Johnny, pa Didi. Tim redom, tako? Ne. Prvo je Joey. Ni. Jeste, prvo je Joey umra, jeba. Joey prvo umra. Pa da. Joey umra 2000 ko je treći, četvrti. Nije Tommy prvo umra. Nije Tommy umra kasnije, dosta. Joey onda Joey prvi. Da, Joey prvi je dosta druga, kasnije. Nešto baš rano. A da, Joey onda početka. A, moguće da si upravo, da. Pa onda Didi, pa onda Johnny. Znači, umirali su ovako. Joey, Didi, Johnny. Sa živio je Tommy poslednji. Tommy poslednji. Tommy smo bili na 92. Kad je preminuo. Moguće. Da, moguće da, sam da pobrko da prvog je Erdelji njemu prezio. Tomaš Erdelji, jeste. Da. Ovej. Nego, imam sam neki novotim, nekim, da li to svet se umori od ludila opet, ili to samo faza, ali zadnje troje velikih svetskih, ono, mislim sve, dvoje značajnih globalno izbore I jedni lokalno značajni izbori su prošli kako treba, jebote. Znaš, on navikao sam da mi izlazak ljudi na biralište dotuče u pičku, da ljudi neće demokratiju više da hoće ono, da im je dosta više se baviti ima I da hoće ono autokratskog vođu koji će da im govori šta da radi I da se zatvore svaku svoju teglu I da tu čute I da se ne mešaju ni sa kim I da im zabrane sva ljudska prava dokle god im radi TikTok ono, I ima da se jede. Ove, međutim, nešto izgleda nije tako. Evo, ovdje midterm sjebote, ja sam od onog mračenja, od onog užasa ispadio dobro. Ispalo dobro. Ispalo dobro, jebote, mislim na mišiće, ali dobro. Znaš, u fazonu američke demokratije se provukla još jedan krug. I sad imaju, sad demokrate I Biden I ostali imaju dve, ajde kažem, dve godine, četiri zapravo kongresa. Da poprave šta je usro. Ne, da poprave, oni nije on ništa usro. Biden je dobar predsjednik za Ameriku. Znaš, ne, ovo što usro, govorim što Trump, da. A kako će popraviti kad je ovaj postavio sudije? Pa sudije su malo problem, ali može tu svašta se uradi. Mislim, znaš koliko mi je bilo drago da im da je, da će ovi da nije sve što dođe. Znači, ipak je ljude, prvenstveno žene. Žene su spasla stvar. Žene koje su se poplašile ovim ludacima s njihovim obsjećajom abortusom. Tako je. To je značilo. Znači, pazi, znaš... Prčkanja po matericama. Ladno na ovim izborima, što u Americi skoro nikad nije slučaj. Znaš, je bilo ono kao it's the economy, stupid, jebi ga. Na ovim izborima u Americi ekonomi nije bilo number one. Prvo što ekonomi je ok u Americi. Trenutno, nezaposlenost, niska, dobro im ide, s obzirom da su izašli iz jela, ono kao period manje više recesije I COVID-a, dobro je, ekonomija je okej, mislim, oporavlja se, ide, stalno imaju, opet imaju rast, već ne znam koliko 8 kvartala. Ali ove ljude je prepala ova republikanska desnica. Znači, ovdje, znaš što je sad čudno? Sve što je dobro? Dobro je što sad opet posle, pošto je to bio kult jebiga ono ličnosti Trumpa I njegove kretenski maga, ovaj kult od te stranke, sad su se posle ovog neuspeha na midtermsima su se pojavili konačno u republikanskoj stranci ljudi koji hoće da ukinu Trumpa. Znači u samoj stranci je došlo do jebiga Roy DeSantis koji verovatno će biti republikanski kandidat za predsjednika na sljedećim izborima guvernerka ove Floride je javno rekao ajde dosta s Trumpom kao ta era mora da prođe mislim ne može više pogotovo koji kreten koji je u danu izbori izašao I rekao ukoliko republikanska stranka prođe dobro na izborima to je sasvim moja zasluga a ukoliko prođe loše ne možete mene kriviti
Ne to bukvalno rekao. Kakav imbecil. To je baš ono, to je crteč. Ma, on je Patak Dača. On je Patak Dača. Čovjek, čovjek kre, on je... Ali to je ono već... To on je američki Bogoljub Karić. Da, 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 to je potpuni katalizam. Tako da to mi je onako bilo, pa onda imamo jebote, onda je ono Brazil se izvukao, znači jebi ga, za jebu si ljudi, ali dobro, jedan mandat u onom kretenu. Sad što je problem, za Brazil još ima vremena da ovaj napravi sranje, ovaj rekao da će, te, rekao je da će da će otprilike da će ga samo mrtvog izneti iz ofisa. On mu vlada pa želi mu to, želi mu to, želi mu to, tako će učiniti mu da. Ali Bolsonaro je izgubio izbore, pobedio je Lula, mislim jedan onako demokratski socijalista, koji dobro ima, ima, ima on svojih, ovaj, kako kažem, ima on svog putera na glavi, ali je, mislim, daleko. Kažeš, kad kažem, ono što ja kažem ljudima, ako imate... Ako, mislim, znaš šta, Lula je jebi ga, za ovog je Karl Marx, mislim, i za ovog je stvarno ono... ono da, on čovjek je nacista. Za ovog je anđel, znači bukvom, za ovog bi mnogo manje ono progresivan čovjek bio anđel, za ovog potpuno kretan. Mislim, Bolsonaro je jedini svetski lider trenutno koji za sebe kaže da ja jesam fašista, kao moji uzori su Mussolini, Franco, Hitler baš ne može da kaže, pošto je to tumač, ali ono, aj, kraj krajevanje nije mu Hitler uzor, uzor mu jesu ovi, ovi ovako, ovaj, fašisti te, te vrste. A, i evo te sinoć izbori u Sloveniji, znači ono definitivno su završili sa janšizmom, ove prvo izgubio, yes. Jel, prvo izgubio parlamentarni izbor, ta sa SDS slovenačka stranka, znači definitivno levica se učvrstila u Sloveniji. Imaju većinu u parlamentu, imaju vladu, predsjednica, Slovenija prva predsjednica, prva predsjednica, prva predsjednica, Dušana jeste bila nezavisna kandidatkinja, ali je, ovaj, podržali su sve levičarske stranke koje trenutno čine vlast, plus levica, plus, znači od sve, od, od socijaldemokrata do ove kao malo ovaj, radikalne levice, tako da je žena je pobedila na izborima i mislim, eto kao, znaš, ne znam sad još gde su sljedeći izbori. Ne mogu sjetiti ko sljedeći izlazi na birališta, ali, ovaj, znaš, mislim, tri u svetu u kom već zadnjih 10 godina je ono kao pobjeda nečeg normalnog bila onako baš eksces. Tipa, na svaki, deset kretenskih izbora jedni dobri su bili baš teška egzotika. Da se desi da u tri zemlje, jel, u kojih su, pažem, Slovenija važnije globalno, znači ono znači nam u regionu. I znači nam je da znam da ne, znači, znači nam je da znam da neko iz bivše zajedničke države je normalan i stremi ka normalnom. Da. Jezda me dodatno utucava, to znači, juče sam slušao, uspavao sam se u Peščanikovoj posljednji video što okačili, to je neka tribina bila u Beogradu, o hrvatsko-srpskim odnosima, pa su pričali, ne znam, Hrvoje Klasić, Dubravka Stojanović, Bešlin, ovaj Žigmanov, još neki, onda, isti, onda čovjek koji je, ja bih ga, predsjednik nekog srpskog veća u tamo Kvarner, Primorsko-Goranska županija. Znaš, tamo neki ljudi koji su znaš, u materiji su pričali o tome, znaš, i super je bilo što konačno, znaš, nekako je bila i ova i Peovićka iz Radničke fronte. Pa mi nekako bilo nešto onako, e, u redu da više sruši na to opšte mesto, to lupetanje, znaš kako su Srbija i Hrvatska kao isto. Mislim, nismo isto, samo u Hrvatskoj je bolje. Kada lepo rekao, super bio Hrvoje Klasić koji je rekao, znaš šta, ovo je nešto što u Hrvatskoj nikad ne govorim. Znaš, neću da ih hvalim, jer nisu zaslužili, mi dalje živimo sranje. Ali kao vi živite gore, da se razumijemo. Znači ja kad dođem ovdje, ja vidim koliko u Hrvatskoj je bolje. Pa bolje. Što ne znači da je u Hrvatskoj dobro. Znači, tako, molim vas, ne. Ono... Shvatiti iz koje pozicije to molim govorim. Molim vas, shvatiti dve stvari. Moramo znati šta reći znači kad pričamo. Ne. Znači, kad kažem da je u Hrvatskoj bolje, to znači da je tamo dobro, nego da je bolje nego ovdje. I kad odem, kao, znači, isto tako kao kad odem u Sloveniju, znam da je u Hrvatskoj loše. Pa da. Kad odem dalje od Slovenije, znam da je u Sloveniji loše. Mislim, od prilike, znači, ali s druge strane, kao, moram kao prijateljski da vam kažem najbolji tip, morate znati koliko vam je loše da biste znali sebi da pomognete. I ne možete mantrati već to kako je svuda sve isto. Znači u Hrvatskoj postoje demokratske institucije koje nisu savršene, kao ljudi tamo ministar može da ode u zatvor, tamo postoje slobodni mediji. Jesu oni korporativni, nisu slobodni i nezavisni od svega. Ne. Svi su oni corporate bitches, ali razlika između ono corporate bitches i stranka bitches. Kod nas su mediji toliko porobljeni na toliko nivoa da kao čak i ako pazi, svi naši mediji su i korporativne kurve, znači svi su u vlasništvu oglašivača, ali to uvek koincidira se time da ti oglašivači idu iz dlaku vlasti. Dok u jebi ga u Hrvatskoj ti imaš ono kao imaš slobodne medije. Ti tamo možeš kupiti na trafici, možeš na javnom servisu vidjeti šta radi. Na kraju krajeva, kako rekao, ovaj kaže ljudi, u Hrvatskoj postoji pluralizam vlasti. Tamo HDZ ne vlada na svim nivoima. Tamo HDZ može samo da sanja o tom. I drugo, postoji jedna velika razlika. HDZ u svojoj istoriji gubio nekoliko izbora i vraćao se na vlast. Kao vi znate da Srpska napredna stranka neće, kao u tom obliku i tim imenom, tako je. Preživeti ni jedan gubitak izbora. To vam govori o tome da jednostavno u krizi, u zemlji u kojoj nema institucija,
ni stranka nije institucija. Ona može trenutno jeste zamena za državne institucije i uzurpirale sve ti preko stranke ostvaruje sva svoja prava i sve što ukoliko si njen član. Ali to je stvarno istina. Znači, jedni nedobijeni izbori će njih ugasiti. Tako je, ali sad je trenutno smo mi u zarobljenu demokratiju. HDZ je institucija za SNS. HDZ je ozbiljna institucija. To je jedna stranka koja je prvo bila, znaš, to, šta god ona bila, ona jeste jedna demokratska institucija u odnosu na SNS. Stranka u kojoj postoje lobby grupe, naravno sve to je jasno, to je mislim, jedan mamut, ali je, stranka je. Ali je prava politička organizacija sa dinamikom političkog života. Mislim, kraj kraja imala je do sada pet lidera i svašta je probala. I bila na vlasti, bila u opoziciji, pa počela je, mislim, kao, znaš, istorija HDZ je burna. Mislim, istorija SNS je jedna prava linija, otprilike od kad su stvoreni do, mislim, na kraju kraja kako je nastalo jedno, kako drugo. Mm. A i pogledaš, to je stvarno, to je dosta interesantno, kad pogledaš da jednostavno u zemlji u kojoj nema institucije ne možeš ni stranku da oformiš. Kao ove neke, znaš, ti kada znaš jebote, odeš u Nemačku, pogledaš, recimo, dve najveće stranke u Nemačkoj, pa imaš CDU, imaš SDP, SPD, i SPD, i ove, ti sad kao pogledaš, ti kao stranke osnovane jebote u 19. veku, u 19. veku, odeš prođeš pored zgrade SPD-a, na što je Willy Brandt House, tamo ovaj, u Berlinu, vidiš kao to je jedna zgrada, onako kao, zgrada, ok, staklena zgrada, što bi se reklo, nije sad neka nenormalna. Onako pristojna zgrada, jel, koja je dom jedne velike stare partije. Ti se viže to, znaš, kao vidiš jednu, kao kažem, instituciju. A ti kod nas kao pogledaš, a pazi, a znaš što je najsmešnije? Nemačka ima, koliko Nemačka ima? 80 milijuna stranica. 70, da. U njoj ta stranka ima 800.000 člana, nešto, ma nema 800, ima 600.000 člana. Da. Znaš, to je kao kad je SNS kod nas imao 20.000, što je bilo normalno. Da, SNS kod nas ima 600.000 članova. Kod nas SNS ima kao jebeni, možda i više od SPD u Nemačkoj, u zemlji koja je tačno 12 puta manje. To ti kad pogledaš kako izgleda ovaj presek skupštine, onda to će biti najjasnije. Kad viš koliko imaš ovaj ministara, koliko imaš ovih kako se zove koji su aktivni politički, mi smo zapravo jedan veliki aparat za skretanje sredstava na različite načine, ali za nenamensko trošenje. Znači kako paradoksalno, to što sve smo sad ispričali, kao tipa, oni ne mogu da formiraju to kao kakva stranka. Ko nas je jedan, mi na našem... Koliko parlament, koliko ima ljudi u parlamentu u Nemačku? Bundestagu? Ja mislim da je 600. Da 600 ima, to je 500, ne bi da lupio oni. Mislim 500, 600. I oni imaju, mislim da oni imaju dvodobnu skupštinu. A koliko ima kod nas? Kod nas ima 250. Da. Mislim, nismo mi duplo manje Nemačke, nego 12 puta manje. Pa ne, pa ima Ljuba Živko, ima tu kao Ljuba Živko, ima ideju da ih ima kao, da ih ima 20 u parlamentu i da je to sasvim dosta. Da, 50 bi bilo dosta. Komotno možeš... Neka na pola. Možeš da podeliš sa 10 ovaj broj poslanika i da dobiješ istu skupštinu sa istim. Znaš, kao da ukoliko... Napriš proporcijalno, da ukoliko, znaš, onog što bi predstavljio u takvom mini skupštini, jedan čovjek bi predstavljao ono neku malu listu koja sad ima 10, znači to. Čovjek koji su ušli, ti kad uđeš s minimum 10, jebi ga. Znači, podeli sve sa 10, nek te predstavlja jedan čovjek, onako samo jednog vidiš u svakoj stranci tog šefa poslaničkog kluba. Mislim da se realno ne bi bio nikakav problem kad bi se podelilo na pola. Znači, 125 ljudi ostaviš sasvim dosta. Da, pa kako se mnogo skupštimo 80? Pa da. Znamo se skupštini 80. A ovaj, ne znam, sabor ima valjda 150, ja mislim, ne znam. Upola manje bi bilo sasvim ok. Možda, za početak. Možda malo jače. Ali hoću ti kažem, meni je interesantno to nestvarno. Pazi, oni se kunu u Srbiji ti SNS stranka sve i svija. A da oni ipak nju nisu izdali, ne samo ipak, znači jedna mala, kao da i oni sami, da ja znam njima stranka sve, oni su, ono, ali tako nekako nisu uspeli da je izgleda, mislim, znaš, nisu uspeli da izgleda kao stranku. Istina je da će jedan poraz na izborima će ubiti. Stranke koje nije ubio poraz na izborima je, na primjer, SPS. Da, oni su imali svoje highs and lows, oni više nisu, znaš, kao oni, ali oni su smislili kako da, oni su sebe pozicionirali na kao stranka 10%. Tako stranka je. 10% i to će da drže sa tendencijom jebote ono malog pada i iznenađujuće velikog rasta ponekad. Ali to je jedna kad pogledaš na političku sceni, imaš kao možda, ajde da im pridržim
u kao tih nekih da ih nazovemo institucija strana, kaj možda još I demokratska stranka, ali to je diskutabilno, su oni sad stvarno mrtvi. Mrtvi su, ali ok, imaju neke... imaju neku vrstu... infrastruktura postoji nešto neka, ima, tako da. Ono, nešto, da, kod, ima, ajde kažemo. Kod SPS-a nemoj zaboraviti... SPS je taj koji ukažete, oni su, dalje, su bili četiri godine u opoziciji. SPS je I dalje, ono, kako bih rekao, stranka starih para, ako možemo tako da je nazovemo, kod nas. Ne, to je stranka, naš, stranka koja je učila. Kod nas, pošto imali smo nešto ozbiljno utemeljena stranka pa sa što banditska ono zločinačka organizacija ja bih nju zabranio pa ja bih zabranio ne pričamo o tome sad ne pričamo o etici ne pričamo o ideologiji ne pričamo ničemu pričamo o stranci kao instituciji najizgrađenija, naj, to je prava I to je možda jedina prava pravcijata politička stranka u Srbiji. Sljedeće je da 2000-te trebala bude rasformirana. Trebala je, zabranjena. To je sve, to ne kažete, ne pričamo. Pričamo o tome da kad danas uđeš, znaš, SPS I dalje ima tu neku monolitnu strukturu koja zna, znaš, kao, ima tu old school. I to oni uspevaju da prenesu u 21. vek kao organizacija, kao preduzeće, kao bilo što. Ima drži naftu I gas, mislim, zato je. Šta ono, god da je, govorim o tome da su oni ostavili malo vremena, para I truda da izgrade partijsku organizaciju. Da. To niko nije uradio. SNS je to uradio samo na tom nekom ličnom nivou od projekta do projekta. A to su, oni jesu u permanentnoj predizbornoj kampanji, jer stalno je negdje u mesnoj zajednici neki izbori koje oni doživljavaju. Kao. Jeste, ali su sve. Ali su sve, u principu sve, nisu. Da, ško, da, da. Na primjer, SNS... Je stranka belih kapa. SNS nema lepu centralnu zgradu, što je čudno. To je baš čudno. Ima tako neke prostorije, ono, nije to, znaš, nemaju to nešto, SPS ima, čak I u svakom gradu jebate, novosadski SPS jebate izgleda, znaš, kao izgleda, kad uđeš, kao ušao si u neku firmu ozbiljnu. Demokratska stranka je to dugo trudila se, sad više nema da nema za šta pas da uvede, ali oni su se trudili da očuvaju headquarters, da imaju štab, da imaju tako neke strane. Yes. To je dosta interesantno. Dobio sam novu službu, čuvat ću šumu. Postaću lugar? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. O, Zofil Pančić s nama u studiju. Ove, ovo su bili Stones I Under My Thumb. Tako je, tako je. Pod palcem mojim pesma. Pod mojom palčinom. Zvuči kao pesma od Šobića. Under My Sač. Upozorenje, na nelonu primećena divlja mačka napada prodavca obara cene, kupuje gluposti. To je mlađa tigar tamilski. Gde si mlađa tigre tamilski? Tamilski tigre, da, da, da. E, ove, da, pošto ovaj panter meni nekako nije tema, ali otvara dobru temu. A tema je, kako je tema? A evo te tema. Baš je non-event, ono. Ali me dobro, pazi, ja kad sam čuo za to, ja sam pomislio, ok, pošto su odjednom gnjavili na svim medijima, ja sam mislio, ok, ima tu nešto, mislim, sad sve manje mislim da tu nema ništa, da je to lupetanje, ali prvo što mi je palo na pamet kao da, to je moguće, I evo kako je moguće, moguće je da... da ovaj, je nekom lokalnom džiberu iz ovog ili ovog, to su obično neki krimosi, da, oni tako vode, ti krimosi koji imaju potrebu da imaju opasne životinje. Pa dobro. Ubiti knjigu No Kao Daška Milinovića u kom delu kućnim ljubimcem ima to objašnjeno, ko kakve ljubimce da. Nabavlja I iz kojih razloga. Dobro. A stvarno ti malo kurački, ono, kućni ljubimci su jezivi. Vole ljudi. Ne jezivi, jezivi, nego mi ih je žao. Jezivo da to neko radi, to mislim. Pa jezivo što radi, ali vole, vole, ove, vole, kako rekao, new money voli da ima. Njumani, to je, nije sam to njumani, to je posebni vrst. Njumani može biti pošten, nego ovo je nepošteni njumani. Krimoski njumani. Pa naravno. Naravno. Gotovo je odlika svih tih, ono, kad pogledaš stvarno, ono, kad se gledi narkos, ono, sve je to kreten, kreten mora da kupi nosoroga, nilskog mora konja. Mora da kupi ono, sebi čitali, da pokaže. Se, či sećaš ono na kolonije nilskih konjeva da, u da, konjeva. Koji ko žive sada. U Kolumbiji, koji su tamo, koji ovaj kreten kupio 10. Ispali su, ispali da im odgovara klima, ovaj, da, za život. Da, napravila se da, da, va, da jedino gde van Afrike postoje u divljini nilskih konje, u Kolumedinu, u šumama, u prašumama, u Medine, gde je ovaj kreten kupio, pa posle kad ih je pustio, pa onda on, šta se tu desilo? Ne, oni žive I dalje tamo na tom imanju. Žive, žive, ne, nije ni manju, ne, nije ni manju. Oni se razmnožavaju tamo. Ali oni su tamo sad ima nešto u Lupiću, tamo ima hiljadu da. Njih. A nema hiljadu vodenih ima konja, ali mnogo. Ima ih dosta. Mislim, da, da, da. Mnogo. I da su kao... Molim tipa... te da govorimo o srpski voden konj. Voden konj se to žele. Ne, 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 hrvatski. Hrvatski, zato I kažem. Molim te da govorimo o srpski voden konj. Ja mislim da mi nilski. Nilski konj je. Hipopotamu se baš slatko. Da, da, da. Hipopotamu. Hipopotamu znači rečni konj. Pa voden konj. Rečni konj. Da, da, voden rečno konji. I onda uopšte, što je meni ta, to, mislim, što je najluđe, o tome postoji, za to postoji priča dobri zakoni.
I krijumčarenje egzotičnih vrsta je njihovo jel za točeništvo ne uslovi. Ga imaš. Ti ne smiješ po zakonu, ne smiješ da imaš tigra. I to je super. Znaš, ono. Sjetimo se, sa meni to se počelo u životu 90-ih kad znam da je Arkanu ekipa na tvrđavi imala ono to. Tigra. A ne, ne nije povrko si dve stvari, nisu ga ne imali tvrđavi. Ne, gde su ga imali? To je bio program, povrko si, to je, to, ljudi su imali, imali malo glavića, imali su lava I tigra na tvrđavi, oni su bili u programu odgajanja, jer je bila varijanta zoološkom vrtu je tad nešto skuburio se. Aha, s prostorima. Oni uzeli. Pa je bila varijanta da dok su mali da je oni bračni par što žive tamo. A, onima. Oni su vežbali tu gore pa sam onda ja utripao. To nije, ali Arkan je imao tigra za slike. Vuk Bojović, stari, ovaj, kako se zove kreten, je sa velikim posjećan toga kod Minimax su gostovali. Znači Vuk Bojović I Arkan zajedno. Kao, evo kao veliki, veliki ponos da ovaj... Da, Tigra. On im je obezbedio tigriće za slikanje, Arkanovi tigrovi, ona čuvena slika da su ispred tenka, oni majmuni slika. A on drži, drži malog tigra. Malog tigra da, da, to je iz zoološkog vrta uzeti za slikanje pa vraća. Ali, kao, ali onda je jedno vreme su oni nabavili drugog jednog tigra koji je na njima stajao u bazi njihovoj kretenskoj verdutu. A u erdutu? I tamo su imali tigra u nekom kavezu, što je isto, mislim, zlo. Da, da. Ove. Bilo koja životinja divlja zatočena na taj način je, mislim, je užas. Ne, ali neš, što je najgore, mi imamo, I kažu ovi ljudi iz društva za zaštitu životinja I razne, oni kažu, mi imamo stvarno jedan jako dobar zakon o tome. Koji je, ako što ti kažeš, dosta desi? Ja sam ja pomešao, izvinjavam se, ja sam pomešao da, je to, ovaj, da, to, da se to desilo sve na tvrđavi iz nekog razloga. Zato što je bilo tigra I lava na tvrđavi, a ovi pa jesu tamo ovaj, vežbali nešto. Ne, da, te, u vreme tog banditizma. U vreme 90-ih. U vreme banditizma su se likovi, ono, u, mazi, ti ja napravimo paravojnu formaciju, zakačimo bilo kako gorla I bilo kako srpstvo na, na ruke tripuješ rat gore tamo kupimo, razumeš, u lovotursu onu, onu, onu lovačku uniformu zašijemo orla nekog srpska krga, osvetnici srpstva I bukvalno to ti je kao Auschwitz za, za bahaćenje možemo nositi pištolj po gradu, možemo nositi duge cevi po gradu, možemo naš, I ukoliko se ne zamirimo pogrešnim ljudima imamo dozvolu da maltretiramo koga hoćemo služba, da radimo, služba će nas staviti na, na kraju krajeva u, u, u optice I nešto ćemo raditi za njih nego, naš, oni možemo da imamo pijeni da rokamo reći bez krnata treba. Možemo šažer u pekaru da ispredimo, ako nije srpska. Nego sam ovi, nego je, to je, to ide kao neki statusni simbol kod džibera, da, da, da ima nešto što je, da ima neku egzotičnu životinju, mislim, to je radio I Tony Montana, to su radili I ovi, to, ide, to, su, to je radio, ali, ali svi ti narko, neki kao narko bosovi su krimo žele, ljudi, krimo si, da. Oni sebe poista veću s tom životinjom, kao I onda kao, vidiš ova životinja, ja sam, to je moj spirit animal, da, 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 ti, da. Malo kurstvo klasično, znači, kome sa funkcijom gluper, I velikim penisom, nije, to je samo gluper, treba zatočen životinjom, to je samo, to su samo, ono, sociopate I devijantne ličnosti, razumiješ, koje bi volio to da imaju, nego, ali kao, sredi tome da, da, što mi lepo, brate, on je toliko lep, a može da te ubije kad oći, znaš, tako ta logika, ona, ja, jadnost, žvalavost, žvalava logika, žvalava logika, žvalava logika. Da. Ali je fora tamo što nekad, znači nekad ljudi iz neznanja požele kao znači, da, da imaju tako nešto, onda kad to malo porasta, tako da ne znaš šta će. Budi sada, mazit ću te, daću ti sve što hoćeš. Samo treba da me voliš. Ako me ne voliš, mogu te ubijem. Tako, da. Tako sam da, ti ja. Da. Tako sam u životu I u ljubavi, I, tako, brat, I u poslu. Tako da. Sam ti ja, brate. Ja onda, brate, dobijem zabranu od suda. I onda, brate, dobijem zabranu od suda, ja sam ubije, ubije. Pa, brate, to je što peri. I onda, brate, peđerski sud mi zabrani. Peđerimla, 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 normalno, brate, ono. A, sad sam počeo da slušam na YouTube ovog jednog, ne znam, ču Jordan Peterson. Čovek je sve rekao. Sve rekao. Čovek je sve rekao. Slabići nam jebuke. Da, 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 slabići nam jebuke. Meni je suština to libertarijansko smeće. Brate, slabi nam jebuke. Znaš da si sad rekao, ono, sve si rekao. Sve si objasnije. To je kobra, mi ubijamo slabi da bi jake preživjeli. Da, da, da. Da, da. Jedna jača. Besmislica. Ove, nego je, a, kako se zove, problem je u tome što nekada te životinje zna pobeći, pa je najverovatnije ove, taj leopard crni, za koga se smatra da je leopard crni, a koga su zapravo pre godine dana je bila vest da je viđen na, na granici Mađarske ove, I Srbije, tako nešto da su ga snimili. Da. On je već tada, još pre nego što Ana Brnabić primetila da se mladi sve više I više vraćaju u Srbiji, on je među prvima čuo vesti on je od Ane Brnabić. On je video, video da, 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 mladi dolazi, a on voli mladi. Sve više mladi dolazi, on voli mladi. Dobro tamo, niš normalno. Tako da mladi koji se vraćaju iz sveta da paze. Hoću da kažem jednu stvar, da je on pazim, toliko sve, dugo pazim. Već u, u, tim, u tim predelima, mislim, sigurno bi se već desio više susreta sa, sa ljudima bi se dogodilo iz druge strane pitanje je da li je odrastao u, u zatočeništu u smislu da je mažen I pažen ako se to desio onda bi pre prišao ljudima zar ne
ne bi pa. Bio tako daleko. Što se to sad svo ne može, ne mislim te životinje mogu se pripitati. Mislim ne možeš pripitomiti ti. Možeš, možeš pripitomiti da ne možeš. Kako pripitomiš ljudi što ostane odrastao miran kao da te ne jede. On može tebe da pojede nekom drugom, može da živi s tobom ceo život da te ne pojede. To je sad pitanje toga da li ta životinja da je agresivna, znači kao ne može ga Vidi ovako, kažem ti, može da te pojede, ne mora da te pojede. Stigla Tiger King, kako ne, ja to nisam gledao. Užasno. Ne, ja to nisam gledao, nekako mi je bilo kombinacija toga da me ne zanima. Pa to ste ljudi, to je taj idiotizam. A ovi su nešto drugo, ovi su korak dalje, ovi su više, ovi su white trash jebi ga. Pa white trash jebi ga, nema, nije tu toliko razlika između ovih naših kontroverznih biznisa. Postoji, naravno da su im ovi kao, što kaže, they cater to that population. To bi ja jednom rečio povezao džiberluk. Znači džiberluk, pa sad bio taj džiberluk u Americi ili bio na našim balkanskim prostorima, džiberluk ima tu zajedničku crtu. Da, ide mi nekako zajedno skuvanje Crystal Meta u, u traileru. E, a ovi kako se zove... Ali, znaš, isto kažu, znaš, da, ne, da, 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 da raširimo priču na sve što ne bi trebalo da... Znaš, postoji jednostavno biodiverzitet koji se mora poštovati. Znači, postoji ono ne, mislim, šta gde je. Tako mlada životinja da je utekla bi preminula u nekom... Ovaj, možda ne bi. A ne znam, ono, mislim, što možda živi od jedanja zečeva i... Pa znaš, znaš, ne govorim zato da, ali znaš, govorim zato domaća mačka, znam, može, ali ako je domaća mačka divlja. Znači, ma znam. Ono, Felis Catus postoji svoj, svoj ima svoj feral oblik. Koja je već krenula, da se razdivlja, ali živi od lova i tako dalje. Ja, na primjer, znam na hopu, pazite, imaš ove mačke. Znam, ali želo ću nešto drugo stvar da ti kažem. Životinja koja je u zatočeništvu od malena, znači koja je rođena uz kavezu, nema razvijeni instinkt lovački toliko. On se razvija, vraća se ima, ali znači, ni tume da ulovi. Znači, ono, ima instinkt, deca, roditelji leopardi uče decu da love, mislim, leoparde, razumeš kad su mladi. Rade to sve druge velike mačke, mislim, i sve druge životinje kad treba. Sve grabljivice. Sve grabljivice. Sve grabljivice, uključujući i ptice, pa, da. Su uče, to je to. Pa uče, kako se kaže, mislim, uče, uče pri kradanju. Za to je memetika, to je ono znaš, to. Znaš, kad To je ono, to su oni... To je, Znaš kad izranjava pa pušta da se oni življavaju? To je extended phenotype. Pa ti izgleda ko samo jebote... To je produženi phenotype. Što da kao? Puštaš sad da se življava na ovim? Da. Pa zato što ovi mladi vežbaju sad to. Uče da sapliću, raspliću, to, kolariću, paniću. To je neka vrsta... Da, ako se dovoljno, da, to, ono, pa, to je ono što će jednom preći u gene nakon hiljada, jel, ono, ali do, za, dok se to ne desi, da. I jeste u neku ruku, u nekoj meri prešlo u gene, pa, ono kao biti predator je gen, genska stvar, ali mora neko te, da ti pokaže kako da koristiš te svoje, te svoje kako da kažem, resurse koje imaš kao, kao mora roditelji naučiti kako se pravo. Ali ja mislim, znači, mislim da i bez toga... Predator je jedno, biti alien je drugo, mislim. Mislim da i bez toga neke životinje imaju u dovoljno urođenog Možda verovatno ima, možda ima, eto, da, znači, ali mislim šta sad, znaš, kao... Mislim da panter, dok ti pecaš, panter i žec uglavnom ne žive na istom prostoru, znaš, pa, a sad kad se desi da žive, onda govore onda... Dok ti pecaš u bezdanu, ono, u kupusini, pored tebe, ono, leopard jede zeca, mislim, ne, znaš, ti kažem, malo je možda to... Možda se prilagodio, znaš, kao tipa panter i žec uglavnom ne žive na istom kontinentu, je vidi, ali onda... Znam, da li ubiće, gubila bi ga zima već, do tada, već bi ga ubila zima, mislim, znaš, ne znam, malo mi je čudno da on sve vreme, ovaj, slobodan mi šeta, ono naš... Ono... A nije, ja ti kažem, to je izmišljotinje. Bi ga ubili. U ovom konkretnom slučaju je izmišljotinje, ali sam ja apsolutno siguran, kao što, mnogo, da, nisam 100% siguran da je izmišljotina, prilično sam siguran, ali ne 100%, ali sam 100% siguran da u Srbiji ima sigurno neki ono kao i mnogo više nego što mislimo likova koji tako drže koji drže zatočene životinje sigurno nedozvoljene ljubimce koji pritom sigurno. Maltretiraju te ljubimce da. Samim tim što ih tako drže a drugo kao što krše gomilu zakona i dovode u pitanje ekološku ravnotežu 9 je časova radio Daško i Mlađa prvi program Hej, vatrena ženo, kakva si? Vatra. Kad bi, viš, kad ovo zapeva Jan Esbury, onda je cool, a kad a vatrena to... ženo zapeva bilo koga... Svi, mađu, Halim Muslimović, onda smo se ljavi seljački. Sve Ramonsa, kad prevedeš, dobiš južni vetar i to gore, primjer, on je jadni od jadni da je južni vetar, on je smalje poetike, ono. Sve. Ej, slatka devojko, želim biti tvoj dečko. Pa to, je, to je toliko jadno da ne vreći. Dobro, to je malo, imam dečka nemirnog, Dragana Mirković. Imam ja, da, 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 da. Jeste, to baš mi to miri, kaže, evo neću pevam, imam ja nivo.
Vatrena ženo, prokleta bila, šta učini od mene? Baš bi mogao ovaj keba da obradi Fire Woman. Osim Geparda, nijedna druga velika mačka ne može da se pripitomi. Kad tad postanu opasni, ovaj crni panter nije od prošle godine, ovaj neki novi. Rusi držali lavove stanovi, što oko mesec se sera svaki put se završilo tragedijom. Jednom izletan u ulicu poubio dete, drugi put napao dete familije koja ga je odgajala. Ovaj kaže, mi leto skampovali u šumi kod Apatine, opušteno smo mogli biti plen. Aha, ovo je neki drugi. Životinje ako su male, kad su mladunci, ne bi se ja zajebavao s mačkama kojima je preko 500 kila, mogu jednim udarcem da te ubiju. To da. Tačno, mislim. Ne, gepard jeste najlakši za pripitovanje i on ostaje. Poznanik u vreme Arkana radio zoo, kaže da se mi uvijek trebalo mnogo truda i vremena da povrate tigriće kad ga Arkan vrati u zoo. Znači, garantujem. Zavisti na tijeku pička i materino. Bukvalno, zbog, ni zbog čega drugog ne mrziš Arkana, možeš samo zbog toga. Da kao da kad više, ono, kad više nemaš, ono, kad se pomiriš, sve kao, maltretiraju ti griće. E, bukvalno, ono. Ovej, a Chris Cornell pevao je Audio Slave-u. Jeste pevao Audio Slave-u I to je, onako, okej. Okay. Hoćemo mi, prijatelji, druže, brate, vidite ovo 9.25. Kažem ti ja dale, imamo nema vremena više, za jednu ja, mini bude, jedna tijema, malu. Neka tijema i zdravlja. A onda idemo na aerodrom da čekamo. Ono, da vidimo ko dolazi iz nastanstva. Da, Mađu, da, mogu da ti kažem da ja odavno mi nije bilo ovako teško da ne mogu da, nije mi dobro. Znači, baš je bilo, ne mi je dobro. Ne mi je dobro, baš plivam kao ono. Pa sad ćeš isplivati. Plivam kao površin, još nikud izađem. Idi, leži kući da spavaš. Ja, još kako, jedno. Kako, nekako mi baš malo. Još jedno kvalitetno uključenije. A jel da sam bio large professional? Ti vidi, molim ti, izvini. Kako mlađi profesionalizam. Kako nisu. Svi do nesrećnika predsjednika jebate sa onom nekom... Onom što napad, atetant? Atetant. Ono što je palo iz njega, neki paravan nešto. Ste vidjeli, nisam se ni pomerio. A to je, on je imbecil, on je kreten, on je... Kako se to zove? Socijalni kreten. Ne, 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 mlađo. Yes, kako yes. se to zove? Nije, on je samo socijalni. Mlađo, to ne može... Zove se... Zove se smarač na žurci. Se... Zove se smarač na žurci. Ali to je... Koliko je on jebote lud, ono. On je kog bloker, samo to, ništa. Mađo, koliko je lud, jebote. Lud je, kog bloker je, znači, to je čovjek koji kad uđe na žurku, ljudima ono se potroši, potroši ti kredit kad stoji pored tebe na telefonu, samo što stoji pored tebe. Jednostavno je ono, gnjavator. To je on. Kako čovječe, a, ja ti kažem, previše vidjeli, moći. Vidjeli, ja nisam se ni pomerio. Pa da, pa da, ko to radi? Pa njega mama nikad nije pomazala po glavi I rekla mu bravo sine, znači to mora sad sam sebi da radi pred nama stalno. Dobro, realno, Garin baš je bio mega cool. Ja da je meni tako karton I meni kad padne karton iza leđa... Za cijelu drugu zemlju ja I promenio stvarno. Identitet. Pa ja... Ja bi skakao, znači 30 sati mislim. Znaš šta, verovatno je to, ko to zna ko je to? Možda se to zemljski klan postavio. Ko zna ko je to postavio? Meni žao te Suzane jebote. Kako si šta ona dnevno proživi s tim kretenom? Meni nije žao da ona dobije dobre pare. Pa znam da dobije, ali to je ipak stvarno krvav posao jebote. Ona ima baš, ona baš radi sa potpunim kretenom, ono. A ne, ste vidjeli, nisam se ni pomerio. Dok bi neki iz opozicije pobegli u Australiju, tražili državljanstvo drugo I promenili identitet. Ma sve se bi im stalo, da ti padne karton iza tebe. Da, super, što više sad ne... A si skontao da više nema ni to, pošto od kad je Đilas izbačen iz ove, od kad je Đilas pripitan, on je sad pripitan, on ima sa ko... Sad su... A kada... Smenite da se Vučić više ne bavi on lično opozicijom. To je sad kao, sad je ovo što je ostalo od opozicije, tipa ovo što sad u Skupštini postoji, to je prepustio ovim ono kao debilima I droljetinom u Skupštini. Pa da. Vidi ovako, on je, znači on je trebao zapravo se okrene I da karate udarcem to sruši dok pada kao Kluzo, to bi uradio chief inspector Kluzo, on bi totalno bilo super mi je što kada Srpska napredna stranka od svojih skuvanih članova traži novi nivo jadnosti, pa onda recimo ona neka, ona novi nivo, ona fanfuljetina, da, ona fanfulje što je ono što je krenula sa onim kao mene su zvale moje dalje rođak I svinu kretenku. Ne. Samo da kažem da su mene zvale mnoge moje drugarice I neke dalje rođake da me pitaju kako predsjednik Vučić može da dobije doživotni mandat jer bi one želele da on vlada Srbijom do kraja života. Vidiš bilju, pilju ispred koja izgleda nije dobila memo da to polako treba stavljati na agendu koja je bilo u znaku bilju, pilju, pazi osobu koja nema, ono nije osoba dovršena. Ono. Vidiš nju koja ako pravi neki facko, ono glupa droga čuti. Ne, ona pravi facko, to sam ja prva trebala reći. Možda, ili što znači, jebote, ovo će sledeće, ne morati ja da pričam. Ovo sam ja. Možda I to, možda je kao ono, znaš kao možda, u pičku, sad ovo sledeće neće morati ja da pričam. Ima li kraja pod niženjima, znaš. Kao što ovo iza, to je, ne znam, ono je stvarno, jebote,
kad prebaciš kada ukineš mogućnost da ti ljudi parodiraju, onda si apsolutno pobedio. Onda si zavladao svime, jebote. Pa da. Svakog prokletog radnog jutra. Još da piješ nešto. Pomogu bi vam vinjak ako ima. Alarm sa Mlađom I Daškom. Alarm. To mi je omiljen stvar, znači zaposlen je listo objektiv koji je bio izmišljen za potrebe. On, je, tri mjeseca ima ograničen rok trajanja objektiv. S vrhu da ljudi greškom kako sam ja taj. Čuo, kako sam ja čuo, da. Objektiv je bio slinjen za potrebe ono kad je bila bura jebiga u Franci, da bude kao uvlačenje Vučiću sa slinjenih pozicija. Aha. I kad je to završeno, kad je ovaj definitivni izduvo za mjesec, kad su ga rešili, da. Objektiv je ugašen, najviše ne može troši pare na te gluposti. I zaposleni u listo objektiv su se objavili, vratili u druženju novinara Srbije da ih zaštiti da je materijalno pomogne jer su ostali bez posla. Bukvalno, ako znate, da li ćete se negde okupljati, javite nam da dođemo da vam se smijemo u facu i da vam vičemo pičkava materina, crknite. Evo, beda, koliko je to beda. Bukvalno, ono. Znači, javite, ako ćete se negde okupljati da zahtevate svoje prava pod znacima navoda, javite se da dođemo stanom preko puta da vam se smijemo u facu, malo da drkamo. Jedna, a stvarno, jedno objektiv je postao da bi ljudi greškom uzimali umjesto nove. I da bi, izašao je s istim fontom. Imao je ovaj, kao fazon da malo bude na prvo slina Vučićevski. Znači, da, to je da, bila varijanta. Da. Ove, i drugo, neko poslao poruku, ko bi uopšte Vučića zvao na žurku, pošto je rekao da Vučić na žurci da troši kredit ljudima životima. A je, bi ga došao kao brat vlastnik, brat lika koji organizuje žurku, pa ga je mama zvala, šta ne pozvane, pa ne pozvane za šacu, što ne zove šacu, oče smarač. Ajde malo upozna ga s drugaricama. Ajde, upozna ga s nekim, ali nijedna drugarica ne želi njega. Ajde, ej, kakav si ti brat. Ajde, kakav si brat, ono, daj mu, molim, on je tako dobar. Ali pa šta fali, ne zoveš ga na košarku, ne zoveš ga ni, zove ga na rođendan, mora da dođe. Ne mogu. Ajde, kupit ću ti. Ali on jede sline. To je radio kad je bio mali, pre 6 mjeseci. Sad je veliki, super. Sad je veliki od 24 godina. Ali odvratan je i plaše ga se. Moje drugarice ga se sve plaše. Da. Molile su mi da ga ne zovem. Znači, kakav si ti brat? Ono, ide si neki brat. E, se sećaš kad ti njegova neki mama kupila plastični pištolj i ono a to sam ja. A ne, ovo mu kao, ko je brat od tetke? Razumeš, nije ne, baš ono. Ne, mama više. Ne, on je ni baš burazer od tetke, koja je ono kao mora. Sjeti sam se jednog fazona komičara mog jednog. A da li Kučiće privatno? Toda Berija. Mm. Ove, kako se zove, molim vas, pobrka se nivoje vlasti. Prešenje gradsku vlast. Da, ove, kako se zove. Toda Berija sam se setio sam se njegovog jednog onog bita, što je imao kao, znam kao, šta mislite, kao, gdje je George Bush bio predsjednik? I onda on imate kao šalu kao mama je bilo vidio da se preteruju kao tipa George Bush, mislim, kao kreti to sve, ali kao ljudi, kao on ima više dimenzija, kao, znaš, George Bush je bio kao cocaine ludak dok ga ćale, znaš, kao, gledajte film IW, ono, da. On je bio, znaš, kao, ja ne mislim da je George Bush kao otrov za žurke, ljudi kao, neko, ljudi misle kao da staneš na žurci pored George Busha, da ga pitaš, kao je, kao ćeš da piješ, da ti kaže, oh, fuck you, war. Ne, bre, to je čuga, bre. Za Vučića stvarno, znaš, kao, za George Busha kao nije fuck you, war, nego znaj da se napita, a Vučić sam kao jedo, on je stvarno jedna dimenzija. Pa naravno. On nema širinu, on ima samo dužinu. Nije, on će, kad, znaš, on će na žurci. On je duž od čoveka. Ono. On će na žurci, nije površina. Evo nas ovde kao domaćin je pekao rakiju, on će reći, ha, imate vina? Ne, ali imate vina? Ne, više volim vino. Mora pitati nešto da se vidimo, da se ne prema, ali nemamo vina. Dobro, nemate vina. Aha, nemate vina, dobro. Pravite žurko. E, ima našla se jedna litra vina, ono. Ko je to? I onda bi on, u to jednu litra vina bi krenuo da čita. Znači, to je jedna jedina litra vina. Dobro, dajte da pročitam šta sve piše na etiketi, da ti još malo produžim neprijatnost. Osjećaj neprijatnosti. Da, znam. Kočić iz vinarije. Ovo je jeftino vino koje se... Sumporovito vino. Da, dosta sumpor ima. Boleće me glava od ovoga. Neka, nemojte ovo. Ja neću ništa. I onda će reći, vi ja neću ništa. Koliko dobrih dok, vina ima u Srbiji. Da se usere ljudima koji su... Nema ništa protiv, ne, ali... Da se usere svim ljudima koji su krenuli da se kucnu u tom trenutku. Kad krenu svi da se kucnu, kažu, aj živeli i domaćinu, sreću svojim, da on kaže, ja neću ništa. To je taj čovjek. Kažem, genijalno mi je. Znači, spusač kurca u svakom periodu. Znači, kok bloker. Da. To ti je to. Da. Znači, ti kada ono, da ti se usere kad muvaš ribu, da on sedne pored nje, znaš kako je prdno u trećem razredu, ono, nepotrebno, to se kaže. Orgije pa dođe na orgije pa gleda ko fleka nameštaj. Ma čak mi to to je vjer. Ma neće stići do orgije. Dođe na orgije i podmeće ove plastične ispod. On vidi da će biti orgije, on će se uplašiti da on neće jebati pa će posabotirati. Aj nekog gre greškom, nije to sabotiraće orgije. Slučaj se naš na orgije. Da. Jebe ga za Kosovo nešto mora. Da, orgije za Kosovo. Pa to. Ovaj ajmo u djecet. Ajde. Alarm.
Jet set. Dođi nogi pa usisava. Da, da usisava ga. Čekaj, skloni, saj digni noge. Ko mrvi ovoliko nogljeva? Ko se namrvi ovoliko? Evo ga, mlađe, vraćali od sreda do petka. Zvezda ovo nedeljnog vraćanja sa letova je Goran Bregović koji se vratio u gipsu. Brega se vratio s puta s povređenim ramenom I rukom. A šta je radio? Goran Bregović uhvaćen je na aerodromu. Morao pa je kako da je uhvaćen? Morao je da si... Zašto je povređen? Čekaj. Ja bih proverio taj gips. Šta ima ispod gipsa? Primiti povred izazvan padom sa skutera. A, brat moj. Ja, čekam, pao sa višnje. Ima te padove u životu. Pao sa višnje. Pao sa skutera. Skutera je, nije važno. Pao sa skutera na skijenicu. Koliko puta padneš sa skutera. Tako je. Moram da ti kažem da sam postigo nešto u životu. Herc minuta na skuteru? Na moje vespi su se dve klinke instagramski slikale dok je bila parkirana while I was eating. Gledao sam ih kroz prozor. Dve klinke. Kao, nešto, ne čujem, ne vidim da nešto neko oduševljen. Ipak ova jedna stala, ova kao nešto kao, ovo je slika. Jesu ti napisali na vetrobran? Nema vetrobran vespa, ima vespobran. Jesu ti na vespobran napisali karminom broj telefona da ne zoveš? Nisam. Instagram, et... Pa sad ima I prezime. Mislim, imaju 17 godina. A kao koji su da mogu da tagujem moju Vespu? A da, znaš da ta varijanta bila kao naš ne, jako sam se napišao. A mrtvo, jako sam bio kako ne je? Ne, ja volim tvoje Vespazijanstvo. Tvoje Vespazijanstvo meni je drago. E, viš, Brege je jako lega, imam pao sa skutera. I on je pao sa skutera, a gde je pao, kaže mi? Pao je na rame. Kako to pitaš. Nakon što je napustio avion, Bregović je pozvao ćerku da dođe po njega, a ona ga je odvezla da pozvao. Kao jebote. E, on je, ali gde je u inostranstvu pao sa skutera, to me zanima. Parizu. Šta je išao u Pariz? Znaš kako, Pariz na skuteru je, mislim. Išao da napiše nove pesme, tako što ode na... Išao na Champ de Mars I krade šta... Išao u Bataclan da čuje sve nove pesme. Snima lika sa harmonikom koji razvlači. Išao na koncert Le Gitan Orchestra de Paris, Noir... Pratio Taraf, zalepio brkovi, pratio Taraf de Hajduk, si skide njihove stvari za sledeći album. Čuje sve nove albume, ja bih govorio. Čuje sve nove pesme, ono šta će... Čuje šta će napisati sledeći. U, a sam dobar album. Ali ću dobar album snimiti. Kao Čičko Muzo kada je krenuo. Gitara Bukaš krenuo. Dobro, apa, lapa, sapa, apa, sapa, sapa, papa. Ovo je album se sam piše. Apa, sapa, lapa, sapa. Ovo je album se sam piše. Teheran, on samo prebaci u Beograd. Pogledajte ljudi, ja se slušam, ovo se samo odsviralo. Da, on sedi, stoji sa diktafonom I govori, što me navije vrim inspiracija. Daješ inspiracije. Da se dere na bisko. Da. Mi treba 14 album. Imate 12, odsvirali, jedi još dve. Da. I onda od tog lika što je razvlačio harmoniku na ono jelisejskim poljima, onda mu ovaj ne samo da mu je čapio ovaj pesmu, nego što koji ovaj izmislio o teškom životu na francuskim ulicama s harmonikom, nego je dale, slušaj, nego je došao I kad je krenuo da mu ostavi pare, ono, ostavi mu jedan euro, a uzem mu dva. Razumeš? E, to je, iz kasice. E, vila, ja zamišljam. Pozdravite, Vila Pajkić. Vila Anđelina Pajkić. Vila Evanđelina... Nemoj, ne želim. Ona je modna kreatorkinjina. Neću, ko je to? To je od ove... Čerka. A čerka pokojni Sidore Bjelice po prirodi je perfekcionista, imala je svoju prvu samostalnu modnu reviju, podršku su ju u prvom redu pružili otac Nebojša I brat Lav. U jednom trenutku je čak pustio I suzu otac. Evo, kaže, nisu krili dobro raspoloženje, Vila je nakon predstavljanja modela rekla, naravno da imam tremu ovaj prvi put da imam reviju, izvinite, pod utiskom sam, ali ne pod utiskom nedelje. Znači, toplo preporučujem, film sam sinoć gledao ovaj o Gucci, o Home, Gucci Home, tako se zove. House of Gucci. House of Gucci, da. E, ovaj, šta sam te da kažem, jedna stvar. Da, jako je zanimljivo, film nije nešto što je posebno, ali je jako lepo pogledati, pošto je Gerard leto, proleće I leto, jako dobro odigrao ovog jednog sinova, luđak, I sin, toliko dobro transformio se, nisam ga prepoznao, jako dobro izgleda, jako dobro masku su mu stavili na glavu, ali odnos oca koji grli sina I govori mu da je teška kretenčina I da je netalentovan. To je nešto najbolje na svetu. I ovaj ga svaki put zjebe u propasti mu život I ovaj opet dođe. Znači, epizodisti su oni, Al Pacino su epizodisti totalni, ali genijalna scena kad vidi sina modnog kreatora koji pravi samo sranja, a stalno mu dolazi na dahnuća.
Ovo je jeziv, izgleda kao torente. Znači, ovo izgleda kao torente. Da, sin kreten koji misli da je modni kreten, on mu govori da sranje. Stalno ga grli, govori, mamu, ti jebe masi, a ti si moj. Ti si moj. Grli ga i govori mu, ti si moj. E, tako kad zamišljam, kad vidim ovu novu kreatorkinju. Ja razumijem, ti si moj, to meni jasno. Svako i rodi. Ne, voli te, brate, moj. Pa lovi, da, da. Ali da praviš sranje, praviš sranje. Mi neverovatno da roditelji nemaju snage da svoje dete preusmere kad vide da pravi sranje. Razumiješ? Nema veze, zaradili smo dovoljno para da možeš da praviš sranje. Ali to je glupo, tako praviš sranje čovjeka. Tako praviš prvo društvo. Društvo, društvo pati. Ali oni su u poziciji. Tako da znam, ali društvo stavić. Pati od kretena jednog opasa. Znaš, od... Pa znam, ali ti ljudi će uvijek imati poziciju. Znaš, ono... Znam, ali to nije dobro. To nije dobro, nije dobro, dobro ni pa za njega. Pa nije dobro društvo. Nije dobro ni za njega. Pa nije, nije dobro ni za njega. On je u principu biće kreten. I znači da je kreten. On će biti svojati kreten, biće kasno. Biće kasno. Jel nije dobro za Tomu Monu? Kako skuter nekoga nalupao? Jel nije dobro za Tomu Monu, mislim? Da on, Toma Mona je ono... To, za to ne znam koliko dobro. Ja, ja, mislim... ne znam, nije. Ako znaš kako je privid večno, ja mislim, večno ja, mislim, ja mislim da je bitan. Ja se ne bi menjao s njim. Ja mislim da on da je on sjeban čovjek. Ma nas ti ne bi menjao. On je sjeban čovjek. Da, ali ne radi se. Ne, ne, baš mislim, mislim da on sjeban i da on to zna, mislim da on plače da. Puno u životu, mislim da je nesrećan, mislim da se naš kao ne, ne mislim. Ja mislim da on plače puno u životu. Čini on za njega bi baš rekao, on bi baš djeluje kao onako. Ne. Oštećen čovjek baš jako. Nije. Ne, nema ti taj utisak. Nema što ne, nemam taj utisak. Ja mislim da to je tužan da je, da je, ne, ja mislim da mi učit, ti učitavaš ono što ne, ono što ne, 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 za, ja baš ljudima ne, ja sam pričao. Ja mislim da je to učitavanje. Ja više ljudi da ljudi, ja mislim da ljudi pričaju živo u zlu koji za za njega ne, mislim, njega mislim da je, prvo on je iskreno glup čovjek, on je, on je on na granici retardiranosti, a ono kao i sve što je najgore, on ima neku vrstu Jeste to borderline retarded? Neke pletavosti, ne znam kako da objasnim. Jeste borderline retarded, ali dovoljno i nije da bi shvatio koliko, koliko je, znaš, koliko je... Zna on svoj položaj, zna, on zna da je, da je živa sprnja ljudska, razumeš? Zna on to sigurno. Pa ne. Zna da mu se smeju njegovi, zna da je, da je sigurno zna. Pa vidiš, ima to jebo, to nešto, nešto da ga odaje. Ono. Ja ne znam da li on to da li. Ja mislim da, ja, ja mislim da on zna da, da, on, da je on live joke, da, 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 da ga roditelji... Naš roditelj novcem kupuju njemu život, sve živo, da, da ćemo nakupit ćemo i devojku, kupit ćemo i ženu, kupit ćemo i porodicu ako treba. I zna da je ono, ali zna da ti ljudi, zna da ljudi u kojim, s kojim ga je život povezao preko Kevića Aleta, da ga svi smatraju za debila, znaš, da, ono, da ga vode u kafanu da bi ga zajebavali, da, ono, znaš, da. Sigurno. Da, ja sam sad setio jedne osobe iz mog života koja je isto tako, ovi, i svi smo poznali, šetao, svi, da, svi poznamo, šetao, svi smo imali tako. Da, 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 šetao po firmi zbog pozicije. U mojom društvu sam bio ja, to sam bio ja, znao sam to bio. Ne, sećam se, sad ću baš, znam, to sam bio ja. Baš sa tobom podeliti. Podeliti ovaj kako se zove sećanje na tu osobu što stvarno nismo bili jedno 20 godina. A podelit ćemo ti ja sećanje na to pošto ga ti ja znamo. Pa, kad da. Kaže to šabazovanje, seća se tog tog šabazovanja. I video sam ga ja skoro. Jel jesi? Da, da, da. Dobar je. On je pa dobar da, čovjek. Pa čak ne mislim da je loš čovjek, da, ne mora znam. Da znači. Ja znam, tačno kako se a šabazuje, da. A šabazuje okolo. E, sad manje šabazuje, a sad to, ne, pričat ću ti zašto je, do, zašto je dobro. O, to je primjer da nečega, da ja, neko, ja mislim da neko u pravom trenutku prekinuo da mu, da mu je tako? Da, čini mi se. Na, na. Ove, se možda kod tih ljudi nešto desi u životu, znaš, ono, da, pa da, da. Ima klik neka, neka. Da. Možda i za to ono nije kasno. Da, da, da. Ove, ženja, molim te, pošalje poruku u kojima piše da si bio na orgijama za Kosovo. Možda brega nešto švercovo u gipsu. Pa to je ono što sam ja prvo pomislio. Išao na neke... Znaš, imamo, imamo Tamaru Kalinić, voditeljku na TV Blitz. Ne, moramo više. Nina Badrić o baladama koja peva Hugiv Zašić, novinar je pisao o tome. Kate Winslet donirala novac samohranoj majici, a Anđelka Prpić kaže da više nije fora biti jedinstven i zato je postala kao svi ostali. Aj zdravo. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.